Dobro večer, Ćirilica Ivica Dačić, predsjednik SPS-a, prvi potpredsjednik vlade Srbije, ministar spoljnih poslova. Danas je obeležen dan SPS-a 27 godina, mada ja ne znam kakav je to račun. Koliko ja znam, od 45. godine vi ste na vlasti, osim možda jedno 6 meseci. Pa moguće. Pa ne, ti si u pravu zato što mi računamo 17. juli kao dan formiranja SPS-a. To je dan kad je bio kongres ujedinjenja. Bolje rečeno, to su bila dva dana, 16. i 17. Ali pošto je 17. rano ujutru bio izbor tog rukovodstva, ja sam učestvovao na tom prvom kongresu, znači ja sam od samog početka. Ali to je bilo spajanje Saveza komunista i Socijalističkog saveza radnog naroda. Ako bismo gledali unazad, tačno je ovo što ti kažeš. Zato što... Od 45. Čak i Đinjić, kad se posvađao s Koštunicom, on je razgovarao s vama i kaže, ma pusti ovu Koštunicu, bolji SPS. Svima je bolji SPS. To je, da se mi razumemo, Zoran Đinđić je rekao, a to može potvrditi njegova supruga, Ružica. Mi smo razgovarali dva mjeseca pre njegove smrti. I rekao mi je da dok je on živ, DS više nikad neće u koaliciju sa Koštunicom. Nažalost, više nije bio živ, a DS je išao u koaliciju sa Koštunicom nakon toga. Ali počeo se pričati o 45. To je tačno. Mi baštinimo ideje komunističke partije, ali i socijaldemokratske stranke Dimitrija Tucovića i ideje socijaldemokratije iz 19. veka Svetozara Markovića. Jer to je neraskidivo. Ti znaš da je Marks govorio o socijalističkoj internacionali. Levi pokret se tek pojavom bolševika podelio na komunista i socijaliste, odnosno socijaldemokrate. Ali kad ljudi kažu socijaliste u Srbiji, oni tačno znaju ko je to. Ti si bio spreman i da podneseš ostavku. Prijatelj, ja sam više puta. Pa čekaj, ti si donao ovde ostavku. Pokaži... Zato što meni Vučić stalno, kaže ti da podneš ostavku, nikad. Čekaj, daj ostavku. Evo ti. Daj ostavku, evo ja ću. Neki prijatelji kažu da ti ovo treba da uništiš. Jer neki neprijatelj će se domognuti ovoga. Ali ima datum. Čekaj, to je... Datum je 26.6.2012. godine. Ivica Dačić, glavnom odboru SPS-a, predsjedništvu, podnosi ostavku. Zašto podnosiš ostavku? Pa ne znam da li se neko seća više tih datuma. Znači, preko mojih leđa... Čekaj, ovo je prvi put u javnosti pokazamo tvoj ostavku. Prvi put. Preko mojih leđa je svašta prešlo. Uglavnom, to sam i danas govorio malo mojim drugovima u partiji. Znate, svi hoće promene, a niko neće da se založi za promene. Hoće da neko sprovede te promene umjesto njih. Isto tako i kad se donose ključne odluke. Kad je trebalo donositi odluku, hoćemo li sa Koštunicom? Svi su ćutali. Kad je trebalo hoćemo li sa Tadićem, svi su ćutali. Pisali su peticije protiv mene, oglašavali se po novinama, govorili su da će SPS da propadne. Posle te odluke osvojili smo duplo veći broj glasova i mandata u parlamentu posle 2000. godine. Da bi 2012. godine, kada je Nikolić pobedio na izborima, znači ja kažem da se SPS je lako zaljubljuje. SPS je hteo sa Tadićem, a ti si rekao idemo sa Nikolićem i Vučićem. Ma pazite, bili su veliki otpori, kod nas su uvek veliki otpori promenama. Veliki otpori promenama i čak i... Kaže, navikli smo se sa Tadićem, nećemo da ide. Jedva sam ih naterao da idu s Tadićem, a onda neće se rastave od Tadiće. Ja sam onda morao, i svi su govorili da ja hoću da idem sa Nikolićem i Vučićem da bih bio premijer. I to je posljedica tih priča i hteo sam da sam da ih navedem, da donesu odluku sami, a ne da ja donosim odluku u njihovo ime. Jer znaš što bi to ličilo da mi napravimo vladu sa Tadićem, premijerom, a Nikolić pobedio na predsjedničkim izborima, pa ta vlada bi trajala jedan dan. Mora da se gleda malo dalje. Mora da se gleda iznad plote. Mora da se gleda malo sa brda. Lako je da se saglašavaš sa onim što trenutno jeste. Ja sam imao primjer, moj dobar drug iz Leskovca, Žika Stefanović, čuveni, tamo su ga zvali Žika Žmigavac, ali je pobeđio uvijek na izborima.
2008. je teo da me razapne kao Isusa Hrista na krstu zato što idemo sa Tadićem. A 2012. je teo da me isto tako razapne zašto sad on mora da prekida koaliciju s demokratama i nije ni hteo. Jedno sam ga ubedio, na kraju napustio partiju, otišao kod radikala. I vratio se sad skoro. Meni je drago da nismo pogrešili. Ja mogu da dam obrazloženje za sve svoje odluke koje smo doneli, zato što u vreme kada smo birali između Šešelja i Koštunice s jedne strane i Tadića, logično je bilo, nisam hteo da uvodim SPS ponovo, da SPS bude kriv za izolaciju, za sankcije, za loš život građana Srbije. 2012. godine obavio sam silne konsultacije sa mnogim ljudima, od Moskve do Vašingtona i Brisela. A ko ti je rekao da ideš sa Vučićem? Svi. Da je to budućnost? Svi. A da je Tadić prošlo? Pa svi. Ko je bio obrazložen? Pa evo, ja ću vam reći, Evropska unija mi je rekla odmah u startu Štefan File, koji je bio ovde u posti, ja sam ga pitao, čekajte, jel vi mislite da mi možda napravimo evropski put sa Srpskom naprednom strankom? On kaže, bez ikakve dileme. Tako da, kad je reč o Rusiji... Čak iz Brisela je stigla čestitka Nikoliću za povedu, pre nego što su zatvorena birališta. Jasno. Da ne bi bilo dileme za koga Evropska unija. Pa ne, jednostavno, oni su se predstavili svetu pre nego što su se izbori desili. I to više nije bila ona priča. Tadić je stalno pobeđivao i Demokratska stranka na strahu od toga da ukoliko dođe Nikolić ili Šešelj, onda će nas bombardovati, sankcije, narod će biti gladan. Tako je, bit će katastrofa. Te priče više nije bilo. Ostala je priča za Šešelja, ali Nikolić i Vučić su napravili novu stranku i predstavili su se kao nova snaga koja može da vodi Srbiju putem evropskih integracija. Zašto to govorim? Zato što u tom trenutku, znate, lako je sada držati teorijski govor. Ali vi morate da donesete odluku. Morate nekom čoveku, kao sad što ti i ja sedimo, pa ja moram tebi da kažem, od sutra više ne radiš ovde. Hvala. Nije lako. Nije red da čovek u mojim godinama radi od jutra do sutra u tri smene. A moram da kažem da si mi iznenadio, počinješ u 7 ujutru, ali dobro. Poruke. Ću da kažem. Možda sam... Nije to lako. A isto tako, u partiji, moram da kažem nekome od njih, ne možeš danas da budeš potpredsednik, ne možeš ovo, ne možeš ono. Za to morate da imate... Svi misle da si im malo dao. Pa svi, da, to je tačno. Svi bi hteli da... Niko nije zadovoljen, ali to je dobro. Znaš, kardinal Rišelje, koji nije bio sklon kompromisima, je govorio uvek da kompromis je dogovor u kojem svako dobija pomalo od onoga što nije želeo. Ali kad je Dobrica Ćosić odlazio, on je tebi napisao jedno pismo gde ti je praktično amanet ostavio tu nesretnu istoriju Srbije. Očigledno da je u tebi imao poverenje. Pa znate što, ja sam sad, meni Dobrica Ćosić puno nedostaje zato što sam voleo da slušam šta on misli o veku koji je prošao i u veku koji je, kako on kaže, nezasluženo ušao, 21. veku. I ja sam njega upoznao 1992. godine. Tada je on bio predsednik Jugoslavije. I na okruglom stolu, ja sam bio predstavnik SPS-a, bio je Milan Panić, tada predsednik Savezne vlade, bili smo Perčević i ja kao mladinci. I tad je Panić rekao, vi treba da se plašite ove dvojice mladih ljudi, rekao je to Vuku Drašković i ovim ostalima. Ali Dobrica Ćosić, tada smo se upoznali, jer on ima neke likove koji nose moje prezime. Ima Dačić. Da, Tola Dačić. A negde je iz mog kraja, znači samo sa druge strane, Jastrepca. I više puta smo se sretali i u poslednjim godinama on je voleo da mi napiše neko
pismo, pošto si ti moj stari glavni urednik. Deco, da vam kažem, to sam vam rekao prošli put, ja kad sam bio mali, ja sam radio kod ovog čike ovde. On je bio glavni urednik Duge. A ti si bio talentovan i tako si bio talentovan da si odmah pisao kao svi ovi naši najbolji novinari. Sećam se jednom, zbog tebe za malo nisam nagrebusio, tad sam već bio mladi socijalista 90. 91. I napisao sam neki tekst o raspadu Jugoslavije, ulozi Jugoslavijske narodne armije. I zove me rano ujutru, zvoni mi telefon, Života Panić, pokojni. O njemu si pisao? On je bio načelnik na štabu. I napisao sam tekst jedan gde sam rekao da neku humoresku, da u principu sad generali postrojavaju vojnike i sad tako prođe pored nekog vojnika i pita vojniče, gde ti je dugme? A ovaj kaže, generale, gde je vama Jugoslavija? I on se naljutio, da? Se naljutio. I zove me kakav je to način i tako dalje. Sa Dobricom Ćosićem sam imao nekoliko, htio bih da ti izdvojim jednu stvar koju mi je ona pisao 7. maja 2012. godine. I to jeste amanet. Ja rezignirano odlazim iz, po znacima navoda, novog svjetskog poretka, iz Srbije, koja je po znacima navoda, van Evrope nema alternativu, i pljačkaško kapitalizma. Pa se usuđujem da tebi, darovitom političaru, savjetujem. Nijednog trenutka ne zaboravljaj da si političar sirotinskog naroda i da mu služiš, a ne vladaš. Ne povijaj se, čuvaj načela, ne boj se poraza svoje istine. Utopijski te pozdravljam, pozdravlja doživotni disident i ponekad budi i utopista. On je tebi napisao te papire, to su njegovi koncepti, dobro deo života proveo je... Ali mi je pomogao... Praveći ideje za rešavanje kosovskog pitanja. On je imao neke ideje koje su bile i radikalne i u jednom času da su usvojene, možda bi bile i dobre za nas, predlagao i podelu Kosova. Pročitat ću ti samo još jedan deo jednog njegovog pisma, gdje kaže da on dobro zna složenost i tešku ostvarivost njegovog predloga, ali ipak želi da mi pošalje da ako može da pomogne. On se zalaže, i sad da vi znate da sam se ja više puta zalagao za taj koncept. Nije to samo moj koncept. Ja sam delom to učio i od njega. Znači, za autonomiju srpske etničke teritorije od Ibarskog Kolašina do Raške i granice Novog Pazara, sa Ibarskom dolinom i Kopaonikom do Pančićevog vrha. Ponuditi Albancima autonomiju dela Preševa i Bujanovca, u kojima je nesumnjiva albanska većina sa ekspanzionističkim ciljevima. Da budu recipročna prava i da budu političke otvorene za izjašnjavanje gde žele da pripada. I zahtevati obezbeđenje srpske pravoslavne baštine stvaranjem samostalnih manastirskih zajednica po modelu Svete Gore. I zahtevati finansijsku nadoknadu za privatnu i državnu imovinu, centrale i industrijske objekte u koje je Srbija uložila oko 18 milijardi dolara dok je postojala Jugoslavija. To je također bilo 2012. godine kada su započeti svi ovi razgovori i dijalog u Briselu. Dobro, nije doživeo briselske razgovore? Doživeo je on početak, ali nije... Ne znam ni da ćemo mi doživjeti kraj, ali u svakom slučaju doživeo, ovo je bilo na početku tih razgovora i zato je napisao kao neku vrstu pomoći. Ali da se vratim sada na ono kako si ti počeo, a to je da od 45. godine. To je tačno. Međutim, Slobodan Milošević se pojavio ne kao kontinuitet komunističke vlasti,
Ma slušajte, ne da ste vi stalno na vlasti, nego čovjek ne može u Srbiji da bude ni opozicije od vas. Sve ovo što se zove druga Srbija... Pa sve su to bivši komunisti. Sve su to vaši ljudi, znači, koji su izgubili na osmoj sednici. Ovde je živ čovjek, ne može se baviti politikom ako nije socijalista. Malo pre sam gledao na N1 neku emisiju o partijskoj državi. Sad pričaju o Savezu komunista, komunističkoj partiji, SPS-u i tako dalje. E, sve bivši komunisti, sve koje sam ja poznao, ja sam bio mali, ja sam bio pionir tada u to vreme dok su oni žarili i palili. Evo da ti ispričam sada, 89. godine vodi se rasprava o tome da li će se promeni. Ja sam se zalagao, pomenuli smo, bila je rasprava tada kako će se zove nova partija. Da li će da se zove socijalistička partija, socijaldemokratska, ili će da bude bila i neka ideja Savez komunista, zaboravio sam kako je... Zoran Todorović Kuna predlagao radnička partija. I tako dalje. I bila je jedna rasprava na univerzitetu, u rektoratu. I javljali su se tu razni profesori, retko ko studenata, ja sam se javio. I govorio sam o potrebi da se Savez komunista transformiše u socijalističku partiju. Socijaldemokratske orientacije. 89. godine. Javili su se, naravno, profesori iza mene, gde su me rasturili taj moj predlog, a javila se i Mira Marković tada. I rekla je da je to nedopustivo da jedan ovako mlad čovek vređa naša osjećanja i tako dalje. Ja sam se kao mladi lud javio za repliku posle toga i rekao sam... Da odgovoriš Miri Marković? Pa da. A nisam njoj teo da odgovorim, nego svima. Rekao sam da su stari Grci na dan promene godišnjeg doba uvek žrtvovali po 100 volova. I od tada su volovi najveći protivnici svih promjena. To si rekao Miri Marković. Pa zato si stalno bio u nemilosti. I Čvarković, koji je izveštavao za politiku, je, ne znam kako beše ime, zaboravio sam, napisao tekst o tome, bio suspendovan 6 mjeseci. Što je samo zabeležio šta si ti rekao. A ti koji su me napadali, sad oni meni drže predavanja o komunizmu i o svemu ostalom. Pa slušajte, oni imaju više komunističkog staža nego što sam ja imao godina u to vreme kad je to bilo. A kako si uspeo uopšte da prosperiraš u SPS-u, postao si portparol, visoki funkcioner, iako baš nisi bio miljenik Mire Marković? Pa 92. ne znam kako, ja sam, pa uvek sam tako volao da, bio sam slikovit u svom izražavu, volao sam da polemišem, da diskutujem. 92. godine... To na drum, to. Ja sam bio prvi predsednik mladih socijalista Beograda. 90. godine. Od samog početka, znači. 92. na kongresu, drugom kongresu, bilo je tajno glasanje tada. Između više kandidata. Milošević je dobio 912 glasova, ja sam dobio 812 glasova. Bio sam drugi. Drugi za Milošević? Da. Kako su ovi reagovali? Pa to je bio šok. Treći je bio Berček. Ja znam ovi neki visoki funkcioneri. Glumac Aleksandar Berček. Da. Nisu mogli ni da prođu, znači, u to vreme to tajno glasanje. A hoću da kažem da je od starta sam, bio sam za svoju partiju, znači, želeo sam sve najbolje svoje partije. Ja sam se zalagao za socijalističku partiju. Formira se socijalistička partija. A pazi ironije, formira se Socijalistička partija Srbije 16. i 17. jula. Ja se zalagao da se promeni u Socijalističku partiju. Ja ne uđem u izvršni odbor partije, nego uđu oni koji su bili protiv toga i koji su bili da ostane naziv komunistička, Savez komunista i tako dalje. Ali ljudi, to je život. Pa znate, ja ne mogu da shvatim neke moje drugove koji menjaju partije ili drugarice koji menjaju partije i menjaju mišljenje brzinom kazaljke na satu. Pa znate koliko sam ja imao razloga da napustim partiju? 5. oktobra, posle 2000. godine, zove me Milošević i kaže: Ivice, razmišljao sam, jedino ti možeš da me naslediš. Kongres u decembru, ili novembru, zaboravio sam, ja se biram za predsednika, ja se povlačim, odlazim u Požarevac, ti vodi partiju. Kaže Milošević. Dođe novembar, održao se kongres, izabra se on za predsednika, ja se ne izabrah za potpredsednika. Niti je ikad to više pomenuo. Šta je trebalo ja da uradim?
Pa znate šta, nisam ja od onih koji beže. Da nisam ja ostao u partiji i ovi koji su bili sa mnom, ovi što su bežali pa se vraćaju, ne bi imali gde da se vrate sada. Zašto je Milošić iz Haga zvao telefonom razne ljude i govorio o tebi? Ali moram da se vratim sad, to ću kasnije. Ne znam dok li ti traje ova emisija. Pa do sutra. Da. Da bi ja do mogao, sutra. Pa ja da bi mogao odmah da uđem u jutarnji program. Dobro. Da odmah uđem u drugi studio. Hteo sam, ja sam se opremio. Cijela priča sa SPS-om je počela... Čekaj, nemoj da držiš taj memorandum. Napašće te u regionu da ti ostvaruješ, pošto si tu zavrnuo neke stranice, oni će da kažu da ti ostvaruješ stranicu po stranicu memoranda. Hoću da kažem da Milošević, da pojava Miloševića i Socijalističke partije Srbije nije bila odraz transformacije komunističke partije, nego je bila odraz teških muka u kojima se nalazio srpski narod u poslednjim decenijama bivše države Jugoslavije. Oni koji su o tome pisali prvi su bili akademici Srpske akademije nauke i umetnosti. Vi danas kada govorite o Stamboliću, uglavnom se to sada govori o zločinu prema njemu, što je naravno za svaku osudu i te dve stvari želim da odvojim. Ali politički gledano, tadašnje rukovodstvo Saveza komunista Srbije je osudio memorandum. Je bilo apsolutno protiv memorandum. A samo ću da navedem... Oni se takmičili sa Zagrebom, da, Sarajevom, ko će više napasti srpske akademike. Znaš kako? Ljudi obično ne znaju puno o stvarima o kojima govori. Zato jednom ne radi je, o tome i jednom, govori. Tako je. Jednom je što manje znaju, to im je sve jasno. Karol Čapek je govorio da kakva bi tišina nastala kad bi ljudi govorili samo ono što znaju. Bolje. A i Konfučije je rekao da čovjek, da je priroda stvorila čovjek sa dva uva, sa dva oka, ali sa jednim jezikom. Nažalost. Da dobro razmisli pre nego što nešto kaže. Ti se često nisi umeo da ujedeš za jezik u pravom trenutku. Pa dobro, ja sam... Pa znate šta, ja sam uvek bio... Ja sam se uvijek trudio da se ponašam kao narodni čovjek. Brži moj jezik od pamet. Čekajte da se vratim. Nemoj da me ometaš u istraživačkom radu. Nemoj to da pokazuješ memorandum, napašće te u Zagrebu, Sarajevu, da ostvaruješ memorandum. Dve stvari u našoj istoriji o kojima naš narod najmanje zna su one zašto nas najviše optužuju. Jedno je Garašaninovo načrtanije, a drugi je memorandum Srpske akademije nauka i umetnosti. Svi dobri Srbi to nisu ni čitali. Tako je. Da ne govorim sada o Garašaninovo. Ajde da pričamo o memorandumu koji je bio pre 30 godina. Šta je memorandum napisao? Ko to nije čitao, mislim da bi da jedna osnovna stvar obrazovanja bi naložila svakom Srbinu da to pročita. Reč je o tekstu od 20-30 stranica, gde se jednostavno u tekstu piše i zaključuje da srpski narod ima problem, da dugoročno zaostajanje razvoja privrede Srbije, neregulisani državno-pravni odnosi sa Jugoslavijom i pokrajinama, genocid na Kosovu, to su tri mučna pitanja koja proizilaze, dugoročno ugrožavaju ne samo srpski narod, već i stabilnost čitave Jugoslavije. Govori se o tome koliko ima Srba, koliko je bilo na Kosovu, koliko ih sada ima, koliko je bilo u Hrvatskoj, bilo ih je 543.000 po popisu iz 1948. 14,48%, danas ih ima 4-5%. To o čemu su oni govorili... Sve se ostvarilo. A ne samo to, nego šta je od ovoga što su oni napisali... Da nije tačno. Šta je to što je rušilo Jugoslaviju u to vreme? Haški tribunal je presudio da je taj
memorandum, taj dokument koji je ukraden, da je srušio Jugoslaviju. Zanimljivo je šta tadašnje rukovodstvo Saveza komunista na čelu sa Stambolićem, Dragišom Pavlovićem i ostalima govori. Kaže, radi se o stavovima koji su za Savez komunista neprihvatljivi. Oni kažu, tamo se oni govore kao da je Srbija planski potiskivana u privrednom razvoju i državno-pravnoj nedograđenosti, što je potpuno neodrživo i ničim dokazano, kažu oni. Dalje, govore oni o srpskom narodu kao narodu koji nema svoju državu, bez obzira što je oba svetska rata najviše žrtvovao za nju, kao narodu koji živi rastoren po svim republikama i pokrajinama, tako da je politički, etnički i kulturno dezintegrisan. Da je kulminacija tog podređenog i pastorskog položaja Srbije iskazana u praksi genocida. Jasno je da je ovaj stav u direktnoj suprotnosti sa istorijskim opredeljenjima i interesima srpskog naroda i ideologijom Saveza komunista. Traži se smena Antonija Isakovića. I tako dalje. Ali ja samo hoću... Zaključak je bio kaže, da je... Kaže akademik Pavle Savić. Da je to Savić, smrt Jugoslavije. Pavle Savić, kaže, to nije nauka. To nije nauka, to je ratno profiterstvo. Kaže, ovo je zgražavanje Srpskog saveza komunista na čelu sa Stambolićem u to vreme. Da vam kažem jednu stvar. Sve što je napisano ovde, mislim i danas, iako uopšte nisam učestvovao u tom pisanju, sve što je ovde napisano je dovelo do toga da se javno objavi da je Ustav iz 1974. godine bio smrtna presuda za srpski narod i za Republiku Srbiju. Na tom pokretu je nastala Socijalistička partija Srbije. Prema tome, kad je Milošević došao na vlast, on je rekao, koja je to država na svetu ne sluša svoje akademike? Dobro, ali ima još jedna stvar. Održan je jedan sastanak državne bezbednosti i tajni scenogram je provaljen. Milošević je tajno osudio memorandum, dok ga nije pročitao, i tad je rekao čuvanu rečenicu, ako već ne umemo da radimo, umemo da se bijemo. E, nije to tad bilo, to je bilo kasnije. To je bilo kasnije, ali ne, da se mi razumemo. Ja ne pričam sada o Miloševiću, o njegovim greškama i o načinu na koji je možda je moglo da se... trebalo je da se učini sve da ne dođe do rata. Apsolutno saglasan. Ali pogledajte američke izvore. James Baker, koji je bio državni sekretar 1991. i 2. godine, 1991. godine, je u svom govoru u Senatu 1995. rekao da Slovenija i Hrvatska izazvale rat. Warren Zimmerman je napisao knjigu o tome. Da bi svaka vojska reagovala kao naša vojska kad su Slovenci izašli na granice i tako dalje. Ali to nije trebalo da se, dozvoli. Ove godine i sledeće su veliki jubileji. 100 godina Velikog oktobra. Oktobarske revolucije. Ti da si živio u to vreme, tebe bi zvali crveni. Jer ti ne bi izdržao da kao John Reed ne ideš da vidiš... Ima onaj divan film o Johnu Reedu koji je Warren Beatty napravio i zove se crveni. Crveni. A druga je godišnica 1918. 100 godina od kraja Prvog svjetskog rata. I stvaranja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Ali jedina greška Slobodana Miloševića što nije primio američkog ambasadora i što je jedini čovjek koji je živio u Americi, znao Ameriku, nije Srbe pomirio sa Amerikom. Danas je predsjednik Vučić u Americi i on je rekao moramo se izboriti za prijateljstvo sa Amerikom. Šta je u toj tajnoj kutici? Kakav je to tajni poklon? Nije Milošević jedino bio taj koji nije primao. Ja se sećam, Boris Tadić, kad sam bio u koaliciji sa njim, svi su ministri krenuli na američki prijem. Bila je direktiva, vraćajte se. Nema odlaska na prijem. Šta je bilo što ljudi na Amerikanci? Nešto se desilo, zaboravio sam šta. Prema tome, nemoj sad sve na Miloševića oni da prebacuju. Milošević je... Evo, pitajte narod. Ja mogu da kažem, u to vreme se verovatno teže živelo. Sve ostalo je... Ne govorimo o političkim ubistvima i svemu ostalome. O tome će... Bilo kako bilo, narod se s nostalgijom seća toga. Da ne pričamo o Titu. Evo odmah. E, a kad smo već sada... Dužno svake vlasti u Srbiji je da... Ja nisam stigao da se čujem sa predsjednikom Vučićem danas, zato što je on tamo u Americi, ali juče sam se čuo sa njim i svakako da je naš interes da... Naš je interes... Da imamo dobre odnose sa Amerikom, jer od toga zavisi... Da resetujemo, da imamo odnose, da probamo
da ih vratimo 100 godina u nas. Jesmo bili jedna od prvih zemalja koja uspostavila diplomatske odnose i koja je prva izvozila suve šljive u Americi. U Americi, na Beloj kući, je 1918. godine se vijorila srpska zastava. U znak priznanja za velike žrtve srpske vojske i srpskog naroda u Prvom svjetskom ratu. Woodrow Wilson u čuvenim onim njegovim tačkama je u jednoj tački predvideo da srpski narod treba da dobije izlaz na more. I mi smo ga dobili, ali smo ga dobili kao kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Znači sve zašto su ginuli Srbi u Prvom svjetskom ratu, Karađorđevići su predali i Slovencima i Hrvatima. Nisam protiv Jugoslavije, ali jesam za brak samo iz ljubavi. Može i iz interesa. Sve zašto smo ginuli, to smo izgubili. Nažalost, čitav jedan vek. 100 godina smo izgubili. Ako danas pogledate gde smo bili... 100 godina srpske istorije smo, nažalost, izgubili. Znači, sada treba... A nadam se da nećemo iz početka ginuti, zato me raduje da je upravo danas u Beloj kući predsednik Vučić. A kad smo iz kod Bele kuće, ja sam pre nekoliko godina se video sa sadašnjim predsednikom, on tada nije bio predsednik i poklonio mi je nešto što želim da ti sada pokažem. Evo, kamera da slika dugmeta za košulju Donald Trump. Kad je Trump ovo tebi poklonio, on nije ni sanjao da će biti predsjednik Amerike. Nije, to sad moram da kažem. On je htio neki biznis u Beogradu. Ne, htio da pravi hotel. Hotel u Beogradu. Htio da pravi hotel, ja sam primao njegove ljude tada, ali tad nisu bila rešena ta neka imovinsko-pravna pitanja i, nažalost, taj projekat nije realizovan. Taj hotel bi danas bio velika prednost za Srbiju, u svakom slučaju. Da ste dali... Trumpu da napravi hotel. Pa ne, nije to bilo pitanje da se da ili ne. Mi smo bili već saglasni sa tim, ali to je bilo previše komplikovano. Reč je o ovome tamo pored vlade Srbije, gde ima velikih problema. Znači, bivši general štab, tu je on. Pa da, imate tu velikih problema. Mora da se gradi, ali po saglasnosti ovog nekog muzeja, ili ne znam kako se to kaže. Pošto je to ovaj deo arhitekta Brasova. U istom obliku kao što je bilo, pa neće tu sigurno hotel ne može da bude na takav način. A taj, jedan što predstavlja Sutjesku zapravo, bitku na Sutjesi. Tako da bi imali Trumpa preko puta vlade Srbije. Ovako sad mora da idemo u Belu kuću. Pa da, bolje da je tu. Da. Ali predsednik Vučić je danas rekao, mislim, mi smo stvarno jedan narod, ne znam kako da nazovem, eto, čudan. Pazite, on odlazi u posetu Sjedinjenim Američkim Državama. Za to vreme ovde kod nas se objavljaju umrlice o njemu. Kakvu to sliku stvara? To nije samo poziv na nasilje, na ubistvo i to pretnje koje je on imao i lično i prema porodici. Ali u jednom takvom trenutku kada on očekuje, kada ga očekuje jedan od najvažnijih susreta od kad je postao predsednik Srbije, mi sad imamo jedan takav monstruozni čin koji ismejava naše državne i nacionalne interese, da tako kažem. Nijednom ozbiljnom narodu to ne može baš danas da se desi. Da vam kažem, ja sam zaprepašćen količinom ćutanja. Čak i njegovi saradnici i stranačke kolege ćute. Oni su ga pustili, nek se brani sam. Pa ne može onda, ja sam to danas rekao i na sednici glavnog odbora SPS-a. Znate šta, mi smo u koaliciji. Kako ja sad mogu da učestvujem u nečemu, a da sada ne učestvujem i u odbrani toga kada je neko napadnut? Prema tome, ovdje nije reč o Vučiću, ovdje je reč o celokupnoj politici koju vodim. Ako niko na to ne reaguje, onda na kraju krajeva niko ne misle da će se izvući. Svi će doći na red. Svi će doći na red. Ali ćutanje, šta je sa nevladinim organizacijama? Šta je sa raznim nezavisnim institucijama koje svaki dan se brinu za
bezbednost ljudi. Sada se niko ne oglašava tim povodom. Kao da je protiv Vučića sve dozvoljeno. Ali evo, tu su i štrajkovi. Izgleda da je najopasnije za nekog srpskog lidera da ode u Belu kuću. Čim uđe u Belu kuću, ne zna šta će mu se desiti. Zato nisu bili odavno. Pa nije, Boris Tadić ulazio. Zašto Boris Tadić nije ulazio u tu kuću? Pa nisu ga zvali. Jednom su ga zvali. A nije hteo da ide. Jer su ga... On kaže da su ga ponizili jer su hteli u isti dan da prime i Tačije. Ne znam u stvari da li je bio... Ne mogu sada da... Nije, to je trebalo da bude susret sa Obamom, ali u Varšavi, ne u Beloj kući. Ne mogu se setim tačno kada je to bilo, ali zanimljiva je stvar... Znate, veoma često kažu ovde mi smo pod ruskim uticajem i sve ostalo. Ali evo, ako pogledate, ti i ja se verovatno toga sećamo. Ko je bio Gerald Ford? Kako ne? Američki predsjednik. Potpredsjednik koji je postao predsjednik posle odlaska Nixona. Ali, on je bio posljednji predsjednik koji je došao u Srbiju. Posljednji predsjednik Amerike. Pa znate kad je to bilo? Pa ovde neki nisu ni rođeni bili tada. Većina, osim tebe, većina, mene, osim niko ovde nije rođen. Nik nije bio rođen. Kad je posljednji američki predsjednik bio u Beogradu? Drugo, ko je posljednji britanski premijer koji je bio u Beogradu? Margaret Thatcher, 80. godine. Evo da pitam, ko je ovde mlađi od 80. godine? 80. godište. Vi ste mlađi od 80. godište. Pa ne pamte, ljudi. Kad smo mi bili deo tog velikog sveta? E, i sad očekujete da sada sa njima nešto gradimo. Kad je Zoran Đinđić bio kod Džordža Buša, u Beloj kući, i on izlazi iz ovalnog kabineta i sreća molio tamo da otpišu Amerikanci dugove i uspeo da nekako šarmira Džordža Buša i on izlazi na vrata. I njega zove njegov drug Dragoljub Marković na telefon. I kaže, kume, da li da mi bežimo iz ove zemlje? Ovaj šarmirao Džordža Buša. Pa kaže, šta je bilo? Kaže, posvađali se Čume i Duća Spasović iz Šilera. Pa to je Srbija. Kao i ovo ovde što danas objavljuju poternice za Vučićem, što prave štrajkove, što ne razumeju značaj. Znate, da vam kažem jednu stvar. Znači, ja sam levičar, socijalista kao i moja partija, ali ja nisam socijalista utopista. Znači, počeo sam da pričam o tome da danas postoji jedna kriza političkog identiteta svuda u Evropi. To da li je neko levica ili desnica. To se znalo kad je nastao taj pojam. Francuska buržoaska revolucija, ko je za revoluciju, on je levica. Ko je protiv revolucije, on je desnica. A zašto levica i desnica? To što su ovi sedeli na levoj strani, a ovi na desnoj strani. Onda su se pojavili u vreme restauracije u Francuskoj neki koji su bili između, malo ovo, malo ono, i to je bio centar. Evo, ako danas pogledate zašto se zalaže desnica, zašto se zalaže levica, vi ćete vidjeti da postoji ogromna kriza identiteta. Jer je desnica uzrokovala krizu 2008. i 2009. godine, neoliberalni koncept kapitalizma, jednog finansijskog kapitala nepostojećeg. To je krah te epohe koji je došao sa Margaret Thatcher. Recimo, ljudi nju smatraju čeličnom ledi. Ona je počela mandat tako što je na zahteve štrajkača rudara rekao nek umru. Oni su umirali masno. Znači, sećaš se da je poslala policiju na njih, da je bilo velikih žrtava. Ona je u stvari pobedila rudare. Pobila ih. To je bila čvrsta ruka. I tako je počeo ta reforma. Taj tačerizam. E sada... Onda je došao reganizam i to je ta epoha je konačno propala sa svetskom krizom 2008. Ali šta se onda desilo? Znači, 2008. godine ljudi na zapadu primjenjuju ne kapitalističke metode, nego socijalističke. Intervencionizam države. Sećaš se. Bilo je Obama prvo, spašavanje banaka, spašavanje preduzeća, automobilska industrija, građevinska industrija, Obama care, zdravstvena zaštita. Nikada Amerikanci nisu imali socijalno osiguranje, to ljudi ne zna. Nikad nije bilo. Znači, u Newsweeku je tada bila naslovna strana, sad smo svi pomalo socijalisti. Znači, tada je...
Ali, kako sada naći ideologiju koja nije utopistička? Jer s jedne strane ti preti desnica svojim populizmom, s druge strane krajnja levica svojim ekstremnim merama također, koje mogu isto da budu popularne, a onda imaš ostajeti teorija socijaldemokratska misao i praksa koja se danas zasniva ne na modelu nekog trećeg puta ili države blagostanja, nego jednog novog termina koji je uveden 2009. godine, to je termin dobrog društva. Dobro društvo koje se zasniva na slobodi, demokratiji, jednakosti, ravnopravnosti i pravdi. I to je sada, koliko će on biti uspešan na političkoj sceni, vidjet ćemo. Ali ću da kažem da je danas veoma teško u ovim uslovima kad pogledate gde su socijalističke ideje najviše uspele. Pa nisu uspele u Rusiji. Uspele su u najrazvijenim kapitalističkim zemljama. I radnici uvek bolje živeli u kapitalističkim zemljama nego u radničkim zemljama. A zašto? Zato što ti za to treba bogato društvo. Treba ti bogato društvo. E sada, mi sad dolazimo do toga, ovo sam sve rekao da bih pričao o tome da u ovim uslovima sada, kada imate jedan cilj koji postavljate, a to je, od 2008. godine smo morali da idemo i 2009. godine, ali to nije funkcionisalo, ali od 2012. 13. 14. je došlo do fiskalne konsolidacije, znači došlo je do smanjenja deficita i prestanka daljeg zaduženja u inostranstvu. A zašto? Sada moramo preći na rast. A rasta nema bez novih fabrika, novih radnih mesta, bez novih investitora. Nažalost, stranih, jer domaći nemaju para za investicije. I u tom privlačenju stranih investitora države se takmiče. Toliko se takmiče da su već obesmislile to... Ko će dati bolje uslove? Slovačka, Makedonija, Srbija... Platiti praktično svako radno mesto mora da se kupi. Znači, Fiat nije doveo ni Vučić, ni ja. Doveo ih je Tadić. Tada je dolazio, ja sam tad ušao u vladu, to je bilo pred izbore, ako se sećaš, 2008. godine. Taj ugovor koji je sa njima dogovoren... mislim da je tad je bio ministar spoljnih poslova Vuk Jeremić. Ne, u Italiji. Mislim da je on dolazio tada, ali nije bitno, u ime italijanske vlade, a tada su bili naravno Vuk Jeremić i Boris Tadić, Mirko Cvetković premijer. Znači, bilo je, to je predstavljen kao veliki i ogroman projekat. Veliko je i ulaganje države. Država Srbija je dala preko milijardu, možda i dve. Ne, to je državna tajna, pa zato ne znamo tačno. Moram da kažem da smo i u to vreme i mi kao partija postavljali slična pitanja, da li je opravdana toliko velika ta investicija, takvo ulaganje, ali o tome niko nije hteo danas ni sluša, niti bilo šta. To je bio veliki uspeh tadašnje vlasti. Ja sada kad govorim o... Na osnovu Fijata se i dobila ono Evropa nema alternative. 2008. je Tadić i pobedio. Fijat svakom građanu 1000 evra će dati... 2008. godine je pobeda Tadića bila zasnovana upravo na tim investicijama. Pokazalo se, on je pokazao da može da privuče strane investitore. Fijat je bio taj pokazatelj. Ovo sad govorim zbog toga. Što mislim da, bez obzira na to, mnogi će sada i moji partijski i koalicijani partneri da se ljute što ja ovo govorim, ali ja moram da kažem iskreno, bez obzira na to što svaki političar će podržati radnike, ja nemam ništa protiv da se svi zajedno borimo za radnička prava, ali do linije i granice koja neće naneti štetu tom osnovnom cilju. Jer ako ovako nastavimo, mi nećemo više imati o čemu da pregovaramo, niti zbog čega da štrajkujemo. Jer ćemo ostati i bez tih radnih mesta koje imamo. Znači, ako se Fiat povuče, a on razmišlja se povuče i bez ovog štrajka. Ne, već je, Marko, on je u januaru, kad je razgovarao sa Bordom, on je rekao da je njemu Kragujevac
najviše gubitke donosi. Fabrika u Poljskoj proizvodi 600.000 automobila, u Kragovicu 60.000. Imaju u Americi zalihe za 10 meseci. Politika znači mirno rešavanje konflikata i sukoba. Sedimo za sto, rešavamo probleme, ne ustajemo od stola dok ne rešimo probleme, samo nemoj da srušimo kuću koju smo izgradili. Nemoj da radimo na štetu države. Inače će dolina, ne samo Kragujevac, nego neće doći novi investitori. Ne dolaze investitori tamo gde nesigurno. A i veliki dobavljači koji po Srbiji, 10.000 radnih mesta je ugroženo. Jeste. I to je jedino nešto što mislim da u ovom trenutku ne treba da... treba odvojiti od političke borbe, jer, znate, ne možeš da se naljutiš na selo i onda odsečeš sam sebi glavu. Ili nešto drugo odsečeš. Pa ja sam pristojan, pa sam rekao šta treba. Ali ljudi ne razumeju koliko je teško dobiti... Ali isto tako, hoću da kažem jednu stvar, ono o čemu smo, malo pre kad smo govorili o Vučiću. Uopšte napadima. Veoma često mi nismo solidarni. Znaš, to je Mitterrand govorio kad su došli nacisti. I tamo kaže, došli su prvo da hapse komuniste, mi socijalisti smo ćutali, važno je nas da ne diraju. Onda... Kad napadu Rusija, tako kaže. Onda su napali ove degoliste, počeli hapse, socijalisti su ćutali, važno je nas da ne diraju samo. E, kaže, kad su došli po nas socijaliste, više niko nije imao ni da nas brani. Ja nemam razloga bilo kome da se udvaram. Ja od Vučića ništa nisam dobio. Ja sam učestvovao na izborima. Ja nisam bio na Vučićevoj listi. Ja sam njemu zahvalan što on bez potrebe da ima koaliciju sa nama, zato što mu matematički to nije potrebno. Ja sam zahvalan što imamo jednu stratešku saradnju i što je on doneo odluku da dalje nastavimo našu koaliciju, ali kad govorimo o tome, o solidarnosti, mislim da u ovome svemu treba da učestvuju svi. Treba da učestvuju, znate šta? Ja sam, na primjer, 2000... Koje godine je bio onaj zakon Tadićevo informisanje? Zaboravio sam više. To je negde 2009. 10. E, ja sam tada u ime SPS-a bio protiv. Ja sam glasao protiv. Najbolji govor o slobodi štampa ti održao ti. Mogu da ti kažem ovako. Znači, sedeli smo Tadić, Dinkić i ja. I... teraju me oni da ja glasam za taj zakon. Ja im kažem, slušaj da im kažem. I taj zakon je donet zbog kurira jer je Dinkić bio ljud što ga napada kurira. Ali znate kako je donet zakon? Donet je ne glasovima SPS-a, nego tadašnjih drugih stranaka. Čeda Jovanović je glasao. Čeda Jovanović, ne znam ko je još glasao i bez SPS-a. Ali šta hoću ja kažem? Kako je? Čekaj da ti ispričam ovo. Koji argument bio za zakon? Pa kaže, pa je ovako, evo sedimo Tadić, Dinkić i ja. Ja kažem, slušajte. Ja, možete da me streljate, za to neću da glasam. Zašto? SPS je jednom. Ja sam bio na listi. I dan danas kad treba da idem u Ameriku, ona me tamo gleda kao da sam terorista. Jer sam se nalazio na listi kojima je zabranjen ulazak u Ameriku. I uopšte u Zapad i tako dalje. SPS, da ponovo uvlačim u te priče, zbog vas, 5. oktobaraca koji ste rušili Miloševića, zbog toga ne pada mi na pamet. A Dinkić kaže, ti znači si solidaran s onima što hoće da me ubiju. Ja stvarno ne znam ko je hteo da ga ubije. Ali što hoću da kažem? Ne, tad je vođena jedna kampanja u tabloidima protiv njega. E, u tom periodu ja sam bio ministar policije. I policija je krenula tamo u kurir da hapsi. Uhapšen je Raja Rodić. Nije naravno bila tema taj zakon i sve ostalo, nego druge teme. Zanimljivo je tada da Aca Rodić, koji sada napada Vučića, se krio kod Vučića u stanu. U Jajincima, u njegovoj. Jeste.
I onda, vidite koliko je politika, jedna ovako, jedna teško za razumevanje. Profesija i uopšte odnosi su veoma teški za razumevanje. Tako da i taj odnos koji sada Kurir ima prema Vučiću, mislim da je apsolutno nekorektan. On nije više odnos politički, on nije odnos prema političkom protivniku. To je reč. Kurir se postavlja kao lider opozicije. Ja nemam ništa protiv, ali učestvujete na izborima. Ja nemam razloga, znate šta, ja nemam razloga... A kako su to kombinacije? Samo da vam kažem jednu stvar ovako. Ja sam također sve njih upoznavao i u izbornim štabovima Vučića. I znate, onda oni kad se... nemam razloga nikome ništa da se pravdam, ali hoću da kažem samo da se svi vrate na neku normalnu, normalne odnose, vlast, opozicija. Pa znate šta, ja nemam razloga da bilo kome... ja sam jedan od onih koji je bio na naslovnim stranama, mogu bi ovdje da napravim... za mene su pisali... Ne znam. Miša Banana, pa snimci tvoji, pa pomaže narkodilere, pa šta sve... Pa ne, bilo je da sam kako beše ono, da sam se video sa šefom njujorške mafije. Pa ne znam, ekstazi... Čekaj, Majkom Miljanićem. Majkom Miljanićem u crkvi, da. Da, pa on je vođa grupe Amerika, a on stoji kad se obnavlja srpska crkva koja je zapaljena... Ne, on došao u crkvu, čovjek pozvao ga tamo popa. Ovaj pop kaže, ja zvao ovog popa da pitam... to je stvarno bio tu. Kažemo, to je divan čovjek jedan, on najviše pomaže tamo. On je glavni sponsor. Glavni sponsor. Inače, on je... Pa čekajte, na istoj listi toj su... Pošto sam ja... Su supruga Vuka Jeremića i on kao donatori. Pa šta sad? Pa čekaj, pošto sam ja... Znači, ja znam to intelektualno, tu mafiju i to. On je inače čovjek bio vozač Boška Radovića kad je bio šef njujorške mafije, prijatelj Johna Gotija. I svi ljudi koji su dolazili u Njujork, njih je na aerodromu sačekivao Mike Miljanić i vozio ih do hotela i ukazivao im gostoprimstvo. Ali to je život. A zašto tebe sve optuživali za vezu? Tebe je čak i Vučić jedno vreme optuživao da se Luka Bojović pre odlaska u Španiju video s tobom. Pa ne, on je čak podneo to i specijalnom tužiocu. A tad je bio u opoziciji, to mu je dao, to mi je priznao, dao mu je moj prijatelj Miki Rakić. Čekaj, Miki Rakić, šef kabineta Borisa Tadića, daje Vučiću opozicionaru da se ti video s Lukom Bojovićem i on te... Ne, to je neki kao iskaz nekoga koji je nabavio upravnik, šef za ovih, tad je bio za zatvore. Neki koji je očigledno planski dao neku izjavu da sam ja tog poznao. Ja nikad tog čovjeka nisam na primjer video. Čekaj, ti nikad nisi da Luku Bojovića? Luku Bojovića nikad u životu. Sin Vuka Bojovića. Nikada ga nisam vidio, niti sam sedeo. On je mene tužio, Luka Bojović, za uvredu, jer sam rekao da je kriminalac kao ministar policije kad smo ga hapsili. A onda sad vama upišu da sam ja se družio kao viđao se sa njima i tako dalje. Tako da, teško je... Znači, i od tebe, znači, ni tabloidi prema tebi nisu bili nešto. Najmanje prema tebi. Ja mislim da, evo, ja mogu da kažem da je Vučić sada više na tapetu, zato što je... Ti im više nisi interesanta. Tebe su jedno, dve, tri godine napadali stalno. Pa dobro, ja sam... Čekaj, ko je naručivo napade na tebe? Pa ne mora to niko ni da naručuje. Nije, ali ja sam čuo, pošto ti bio ministar policije u to vreme, da su, na primjer, u Demokratskoj stranci, na primjer, naruči mjesec dana Šutanovac da se napada Vuk Jeremić. Nešto se posvađa. Pa onda Vuk Jeremić naruči napade na Šutanovca. Pa onda Miki Rakić... ne, ovo si sa Putinom. Ovdje si s Trumpom. Ali evo, mi radije govorimo o tom našem blatu i o tim tabloidima, umjesto da govorimo kako se izboriti da Srbija na jednoj međunarodnoj sceni vrati onaj ugled koji je imala na početku 20. veka. I kad je bila uvek na strani
pobednika, uvek mezimče i hladnog rata i mezimče tog međuratnog perioda, a mi se bavimo ovakvim stvarima i više o tome razgovaramo nego o bilo čemu drugom. Pa, nažalost, šta je to u nama? Nažalost, ja sam rekao Vučiću kad je on postajao premijer, jer tada je bila, sećate se da je tada vlada, moja vlada, skratila svoj mandat na 2 godine. I ja sam mu tada rekao da sada se spremi da će on biti na tapetu. Znači, isto on će biti na naslovnoj strani. Pa zato što preuzima najvažniju funkciju. Sa druge strane, ovde je reč, vidite da i politički protivnici, vi nemate ovde sada ozbiljne političke protivnike. Jednostavno se, više se ne zna zašto se kritikuje. Evo, danas sam video da Saša Janković kritikuje ovu akciju policije, hapšenje, da je to, eto, u marketinške svrhe. Znači, Saša Janković je bio zaštitnik građana u vreme kada sam ja bio u koaliciji sa Tadićem. Sve to smo i mi radili. Tada, u to vreme. Pa nikad nisam čuo da je reagovao na takav način. Za Ranka Panića nikad nije ni reagovao. Kad je reč o Ranku Paniću, Vučić isto tražio moju ostavku tada, ako se sećate tada. To su bile demonstracije zbog hapšenja Radovana Karadžića. Ali da vam kažem, ja ću tu potpuno otvoreno da kažem. Veljović, kao direktor policije, mi uopšte nije konsultovao da li će upotrebiti silu protiv ovih, protiv demonstranata. Te demonstracije vodio je Vučić i Toma Nikolić. Pa, vodila je Srpska radikalna stranka. Svi su pobegli, ostaje samo Vučić. To su sve heroji. Pobegli čim je policija bacila dimnu bombu, ostao je Vučić. Samo, on se i tukao s policijom. To su bile dramatične. Pa dobro, on je takav. I kao navijač Crvene zvezde i uvek je za akciju čovjek. Pazite, ja sam se tada čuo sa njem. Sa Vučićem. Da, kad je to bilo. I svašta mi je rekao, naravno, ja sam tada bio iznenađen zašto je policija reagovala. Neki su tada policajci mu govorili političke stvari. Ne znam šta ti sad, ne znam, mešajući Tadića, politiku i sve ostalo. Ali ima jedna druga stvar, a to je da je Panić, ja sam tražio da se napravi istraga o tome. Je vođena, ti si bio ministar, ti odgovaraš za to. Prvo, niko mi nije obavestio o tome da je Panić u životnoj opasnosti. Iako si ministar? Niko. Ni urgentni centar, ni ministarstvo za zdravlje, ni policija. Dalje, kad je umro, tražio sam da se dođe do snimka kako izgleda to prebijanje. I našao sam to. I predali tužilaštvu. I oni ne mogu da utvrde ko je. A reč je o niškom odredu kojim je komandovao Bata Dikić, tada niški, komandant niškog odreda, koji je kasnije žandarmerije, koji je kasnije na zahtev Tadića postao i Demokratske stranke, postavio sam ga za komandanta žandarmerije. Ja sam imao drugog kandidata, ali nisam mogao da prenebregnem takav zahtev. I onda na kraju, znate, uvek sam ja bio u to vreme odgovoran za tako nešto, iako nisam imao nikakvog... Tad sam ja posle naredio da se izbace gumeni meci. Tada je Pelević, ako sećate, pogođen gumeni metkom negde ovde i za malo nije izgubio oko. I to je bio poslednji sukob. Zanimljiva je jedna sednica Saveta za nacionalnu bezbednost ili nekog takvog tela, gde Tadić pita i ovi njegovi šta je sa vodenim topovima. Eto, dokle je došla ideja demokratije 5. oktobra protiv Miloševića. Gde je Miloševićev vodeni top? Znači,
dok smo bili opozicija, nama su ti vodeni topovi 9. marta, Vidovdanski sabor, mi smo se bojali tih vodenih topova, smatrali smo da Milošević kao diktator to koristi. A kad čovjek dođe na vlast, nisu loši ni vodeni topovi. Nisu loši. Ako su demonstracije. Ne, onda se ljute, zašto ne rade? Čekaj, jesu to i rashodovani bili vodeni topovi? Nisu uopšte bili u funkciji. Znači, jednostavno nisu upotrebljavani uopšte bili... Zarđali. Nisu očekivali demonstracije. Vodeni top uopšte nije bio tada, na primjer. Ali evo, Boris Tadić je ovih dana, odom nekih tvojih izjava, ti si govorio kako ga je Angela Merkel pustila niz vodu i kako se završila ta jedna epoha. Rekao, šta zna Ivica Dačić? On je mogao da prisustvuje samo na večeri, kaže, kad su zdravice, kad su ozbiljni razgovori, kaže, mi u njega nismo imali poverenja i ja mu nisam dao da prisustvuje tim razgovorima. On je to rekao ovih dana. Pročitao sam. Pa čitao sam. Nije bilo baš ovih dana, ali... pa on je svašta... Sad je ponovio. On je svašta govorio svih ovih godina. Protiv tebe. Protiv mene. To je posljedica toga što sam ga ostavio. To je taj sindrom. To ne može da preboli. A šta da radim? Da si hteo i da nisi podnosio ostavku i pretio ovim tvojim partijskim drugima. Evo, to je ta ostavka. Ovo bolje da se uništi, neko će to da aktivira od ovih tvojih političkih protivnika. Čekaj, mogu da ti ispričam kako je to izgledalo? Vrati mi ostavku. Vrati ostavku. Da, vrati ostavku. Da. Slušaj, 2000... Koliko ima sati da smo ušli već u noćni program? Ne, imamo. Ovo je tek zagrevanje. Poručimo i gledalcima koji nas gledaju u svojim kućama. Znači, ovo je tek zagrevanje i bit će ovdje jačih stvari. 2012. godine spremaju se izbori. I Boris Tadić, tada za njega rade istraživanja, svi. I svi mu savjetuju da ide na predsjedničke izbore, da skrati mandat. Ja mu kažem, slušaj, mene to lično ne zanima šta će ti da uradiš na predsjedničkim izborima. Ja ti govorim zbog svih nas koji smo s tobom u koaliciji. Nemoj da se igraš, ko što se Milošević... Jedan se igrao, pa... Da. Ne, on ima prednost, kaže na Tomom Nikolić. Mi smo, znate, 2008. godine kad su završeni, kad su bili izbori, kada je Koštunica učestvovao na izborima. Tad je Koštunica već imao od principu dogovorenu koaliciju sa Šešeljem. Kod Tome Nikolića, kad sam ulazio u kancelariju, on je uvek pokazivao na sliku sa Šešelja, da Šešelj se sve dogovorio, a šta će on i on i ja da pričamo o tome, to je bez veze. Znači, 2008. godine oni uopšte neće da pričaju sa mnom, Koštunica. Petak, izborna ćutnja, znači dva dana pred izbore, zovu mene u vladu da se vidim sa Koštunicom. Dođem ja u vladu, ajde, kaže, svrati do Dejana Mihajlova. Ja mislim da treba da sačekam tu dok dođe do Koštunice. Dok dođe Koštunica, dođem ja kod Mihajlova, on je bio okej, s njim sam i dan danas prijatelj. Pokojni Nikitović tu dođe i kaže mi Nikitović, kaže, slušaj, Voja nema vremena. Mi imamo većinu, kaže, sa radikalima. Ali nemoj da se sekiraš, uzet ćemo i tebe. Ja mu kažem, slušaj, ako imate većinu, ne mora da vam uzete uopšte. I odim. To je bilo u petak na izbornu ćutnju. U nedelju uveče, u 10 uveče, zovu iz Koštunicinog kabineta da se hitno vidimo. Ma reko, nema šta da se viđemo, vi imate, reko, većinu. I tako su joj prošli.
Tadić, 2012. godine održavaju se predsjednički izbori. Mi govorimo o tome da se napravi, već završeni parlamentarni izbori, prvi krug predsjednički. Na parlamentarnim izborima rezultat takav da može da se napravi vlada. Predlažemo mu da se odmah to uradi, da se sklopi politički dogovor, da SPS da premijera, a on da bude predsjednik. Da bi izveli naše ljude na izbore, jer neće naši da glasaju za Tadića. Što bi rekao Čanak, da sedneš na ruku da ti utrne da glasaš. Istina. Ne, on je predlagao da se zapuši nos i da se glasa za Koštunicu. Yes. Ali što hoću ja kažem? Tadić kaže, mi ne dozvoljavamo ucene. Završi se to, on se izađe na konferenciju za štampu, kaže, vidimo se u nekom drugom filmu. Posle dva dana on dolazi i kaže, hoću da budem premijer. Pa čekajte, šta smo mi ovde? Mi hoćemo samo pušteno da se dogovaramo. Nismo mi menjali stranu. Mi smo uvijek bili socijalisti. Nismo ni sa kim bili. Zato i danas, mi kad smo napravili koaliciju sa Nikolićem i Vučićem, nije to bilo ljubavi. Pa nismo bili u ozbiljnom sukobu Vučić i ja tada. Zato što je Tadić mene naterao 2008. godine da ne bude Vučić Vučić, da ne bude Vučić gradonačelnik. A onda ga posle zvali Đilas, Miki Rakić i ostali i sad oni su njemu veći prijatelji nego ja. Pa to je licemerje. Da vam kažem, neću da govorim. Nije lako baviti se politikom. Bog sve vidi da se razumemo. Evo, recimo, i Koštuničin kabinet i Tadićev kabinet. Kad su lenji premijeri, onda šef kabineta je vladar u državi. On je ko neki Raspućin koji vlada. Takav je bio Miki Rakić. Takav je bio i Nikitović. E, to su bili... Miki Rakić je moj drug iz sela. I žitelj. Znaš, 2008. godine, kad je Tadić je imao 40%, a nije imao većinu, falilo mu je. Koštunica i radikali nisu imali većinu. Falili smo im. Mi smo im falili. Ja sam tada dolazio kod Miki Rakić, me zvao. Znači, Tadić, Miki Rakić i ja, Radujko i ponekad Vuk Jeremić. Smo se šetali kod duhovi tamo, razgovarajući u pola noći i on sad priča o nečemu. Boris Tadić je lažni car Šćepan Mali i bilo bi stvarno red da se vidimo u nekom drugom filmu. A ko je vlada? Boris je prepuštao Miki Rakiću, šefu kabineta, kao što je Koštunica prepuštao. A nije on prepuštao. Je on odlučio sve. Mrzelo ga je. Njega mrzelo da vlada negde do podne. Ali nije uopšte to problem. Ne govorim sad ja o tome. Možete vi da upravljate ovom zemljom i da ne dolazite u kancelariju. Naravno. Nije to uslov da vi radite nešto da ste u kancelariji. Ali ja govorim o nečemu drugom. Znači, 2012. godine. Boris Tadić, sljedeći put. Nisam još sve svoje tajne otvorio. Imam i poruke njegove koje mi je slao tada. Šta je pisao? Pa znate šta, on sada kaže oni nisu ni hteli s nama u koaliciju jer ja sam bio kriminalac, maltene. I tako dalje. Čekaj, nije... on je recimo naredio istragu protiv tebe, a objavio u javnosti istorijski sporazum sa Socijalističkom partijom. Ma nije on naredio. Znaš, evo da ti kažem šta je bilo. Evo sad se to na suđenju u Branku Lazareviću to najbolje vidi. A šta je? Znači, sve te stvari koje su se dešavale 2008. A dobro, 2009. Koštunica je vodi istragu protiv tebe. Jeste, i on. Aferu Kofer. 2008. i 2009. godine su prikupljali te stvari, ali ih nisu procesuirali. Nego su hteli da ih upotrebe... Da te ucenjuju. Da ucenjuju. I šta se desilo? Oni su tek 2012. kad sam ja otišao sa Vučićem, oni su to aktivirali. Oni su to pustili preko specijalnog tužilaštva, odnosno preko policije, da uđe u proceduru.
A tek 2014. je podneta krivična prijava, odnosno optuženje Branku Lazarevića. Znate šta? Rok je 6 meseci od kad se desi. Odnosno, od kad se tužilac upoznao sa tim. Šta to govori? Da tu u stvari nije bila istraga radi istrage da se utvrdi da je Dačić kriminalac. Nego disciplinovanje. Nego budi dobar, ako si sa mnom, onda si pošten, ako nisi sa mnom, onda si najgori na svetu. Eto, to je Boris Tadić. A ti pretio Boris Tadić da ću te uhapsiti? Rekao je predavnom i Palmom i pred Ivicom Tončevim, ne on, nego ljudi iz njegovog kabineta. Naravno, i oni su mi svedoci. Rekao je da ću ja biti srpski Sanader ako odem sa Vučićem. Ali tada je bila licitacija ko će biti srpski Sanader. Jer govorilo se da je iz Europske unije naređeno da se u svakoj od ovih nesretnih siromašnih zemalja uhapsi po neki ministar, premijer, jer je Evropa kao najavila borbu protiv organizovanog kriminala, korupcije. I tad je se licitirao ko će biti Sanader. Pa Boris Tadić nudio Zorana Živković, jer i on je nekad bio premijer oko onog vinograda. Bio, Dinkiće, pa razne. Pa Dinkića nudio da uhapse, pa... Ma to su gluposti. Je to Evropa kaže, aj uhapsite nekoga. Vi kažete, može li ovaj? Ovaj kaže, ma ne može. Daj nekog drugog. Daj Dačića. A zar se stvarno radi ta visoka politika tamo? Slušajte, oni hapse ljude tada i kažu im, ljudi policije, ja sam ministar policije. Ja sam ministar policije, a oni mene špioniraju i prate. Čekaj, ti si ministar policije, a policija se jedini kriminalac koga goni, to si ti. I direktor policije Veljović tebi kaže, on treba da ide u penziju. Ne, on treba da ide u penziju i kaže, neću da idem u penziju dok ne uhapsim tebe. Ne, on ne zna ništa o tome. Tako kaže da ne zna ništa o tome. Što je moguće? Moguće da je to radila neka druga. Ali hoću da kažem da je policiju kontrolisao kabinet Borisa Tadića. Ništa nije rađeno bez konsultacije sa njim. I u celoj toj priči imate samo jednu situaciju da oni hapse ljude, privode ih i kažu optuži onog gore, slobodan si. Misleći na tebe. Tako je. Je li to normalno? Je to normalno da se dešava i sada ti ljudi meni nešto govore? Znate šta, ja se veoma suzdržavam. Tebi su načelnici policije pretili da će te uhapsiti kao ministru policije. Pa meni nisu, ali su pričali. Pričali. Pa ne, oni su je hvalili, pa verujem da će... Zato što... Da kaže, iće u penziju tek kad te uhapsi. Tako je. Ali nisam siguran... I da te drže trenutno u fioci, ja sam trenutno... pa kad izvade iz fioka, onda će te uhapsiti. Nešto im se nije baš to ostvarilo. Pa oni su, kad te nisu ukapsili, oni su puštali u novine o tebi sve najstrašnije stvari koje su kao skuplja. Pa evo, isto. I kod tebe su svašta pričali za mene, ovi iz Parova je. Da. One su bezopasne. Ne, ovako, ja sam bio optužen za svašta. Od tih strleta, pa ne znam ni ja, do ovih kriminalaca. Da, rekli su da čak i izvinjam se. Ja sam svima oprostio. I si se oprostio starletama? Svima sam oprostio. A sad kad se nađeš s tim ljudima koji su ti pakovali, jer se javiš njima? Pa ja mislim da ih je sramota. Ali šta da im radim? Šta ću? Znate, ljudi, ja sam te ljude sačuvao da ne budu smenjeni. Oni su podnosili ostavke, ja sam ih vraćao. Čuvao sam ih od svih. A oni su se tako... Ja sam policiji dao mnogo. Oni su mi uzvratili, uništili su mi život. Mogli su da ga unište tako da ispadne da sam ja najveći kriminalac na svetu. Ali nije mi žao. Borio sam se koliko sam mogao za policiju, za njih, za njihov status, za njihove plate, za položaj, za
jedno poštovanje prema njima u društvu. 6 godina sam bio ministar policije i to mi je 6 najtežih godina u životu. I ne bih nikome preporučio da to bude. Ali, svi moraju da znaju da ko se mačem služi, od mača će i poginuti. To je opšte poznato. Ne od moje strane. Postoji neka ipak božanska pravda koja ide redom. I se uplaši nekad kad su ti pakovali? Ne, ne, mislim razred. Da treba se plaši oni koji su radili protiv mene. Zato što sve ih manje ima. A nisu prezali ni od čega? Pa meni su prijetili. Prijetili su mom detetu da će da ga otmu. Slali su moje supruzi razne poruke, ne znam ni ja, o mojim švaleracijama, o ne znam, o ovome, onome i tako dalje. Ne znam. Jednom su čak došao mi jedan novinar tad, kaže, jao, imamo slike ti sa 2 ženske neke. Ja rekao, ako imate to, objavite, zato što to će svakako da mi podigne rejting u Srbiji. Jer... Nijednom povičaru to nije štetio. Niko nije zbog toga propao. Ali hoću da kažem čime su se sve ljudi služili. Da vi imate situaciju, da vi imate jednu takvu situaciju. Ja sam doveo Tadića na vlast 2008. godine. Ja. Da bi ti isti ljudi 2 meseca nakon toga krenuli da me nameštaju. A čekaj, Stimo, ti si znao to. Jesi mogu da mu kažeš da? Da znaš da te njegove ljudi prate, da ti nameštaju? Da... Pa ja sam mu to 100 puta govorio. I šta on kaže? Pa ne, on se pravi... To uopšte nije bilo planirano da se pojavi bilo gde. Pa čekajte, Branka Lazarevića je on poslao u Atinu. Znači, od mene su tražili da Branko Lazarević više ne bude šef kabineta zbog Brankovog šuraka, koji je tada imao neke veze sa ovim Ćopićem. Prodata neka firma koja je bila vezana za Šarića i Spazu. Uopšte mi nisu spominjali bilo šta drugo. I onda Miki Rakić je pozvao, otišli smo Branko i ja kod Tadića kabinet i on je rekao da će Branko ide za broj 2 u ambasadu u Atinu i tako dalje. Da bi uveče uhapsili njegovog šuraka. Eto što da vam pričam o svemu tome koliko je... znači, dok nije Tadić izgubio izbore, niko nije spominjao krivično gonjenje Branka Lazarevića. Niko. Pa čekaj, pa nisi ti bio neka vlast koja je... E sad, znate šta, omogućila narkodilerima da kupe pola Vojvodine. Pa šta, da budu ljude... najveći investitori u Srbiji. Pa dobro, neću sada da se su ih Amerikanci uhvatili, njihovi prijatelji, najveći investitori su postali nekako. Pa ja sam 6 puta bio sa direktorom FBI-a. A ko je to u Srbiji ikada bio? Bio sam 5 puta sa direktorom DEA, koja se bavi, koja radi... Takve stvari. Takve stvari. Pa kad bi ja to mogao da uradim da sam imao bilo kakve veze sa tim? Te nadležnosti, znači, Darka Šarića, isto kao Gluku Bojovića, u životu nisam video. Onoga koga sam poznavao, to svi znaš. Pretpostavljam da si ga i ti poznavao i razni ljudi, jer je on bio javna ličnost, to je Miša Radulović, koga su na... Predsjednik Teniskog saveza. Kad su tebe napali, Vesna Pešić se javila, pa kaže, ja sam išla s njim na več. On je bio... Pa Mičunović je bio sa njim i tako dalje. Ali nema sad to veze. Zašto? Ja to nisam ni krio, ja sam to... Svi su oni to znali. Svi su oni to znali. Pa njegova supruga, odnosno devojka, je bila u istom društvu gde je bio i Mirko Cvetković. Gde smo se zajedno negde sreli uopšte na nekoj svečanosti. Pa šta sad ja treba da kažem? Bio je i Mirko Cvetković. Jest. A inače, da se razumemo, s njima je upoznao Mrković. Jer je stalno sedeo tamo u Kolingu i oni imaju jednu zajedničku osobinu. Voleli su pevačice. Pa, one umeju da pevaju. Ti umeš sam da pevaš, prema tome nisu ti neophodne pevačice. Znaš šta, mnogo su ovo ozbiljne teme da vidimo kako ti pevaš. Mi smo ranije govorili, čak je bio kod mene gost Halid Bešković i on mi je rekao, niko mi ne veruje da ja pevam pesmu
Miljacka, oni, kaže, napadaju me da sam ja ukrao tu pesmu, kaže, od Ivice Dačića. Urbanom. Taj čovjek je došao posle u Beograd i rekao da želi u Srbiju da uloži dal 5, dal 10 milijardi, dal evra, dal dolar. Ko je taj čovjek? Nemam pojma. E, ali ovdje je prisustvovao Tadić u publici. Ovdje je Tadić aplaudirao. Da, da, Tadić, Tadić. To je bilo na otvaranju pregovora. Na otvaranju, da, Srbija je tada dobila status kandidata za člana. Ovo je bilo u Briselu, je tako? To je bilo u Briselu. To je bio moj prvi internacionalni nastup. Tebe je zapravo Kusturica podgovorio da pevaš. Kusturica, ali to je zanimljivo, on je opasan. Uopšte nema ga na snimku. Da, ali on znači, režira. On je, ne, on je ovo režirao sve. On je imao koncert njegov ovaj orkestra i završen je bio, već je sve su ispevali što su ispevali, onda kao bis. I onda na bis kaže, tražim, gdje mi je prijatelj Dačić i sada, ja ne znam, nisam znao šta hoće, da otpeva Miljacku. I on se izgubi negdje, ja ostadok s ovim muzičarima. I tako je krenula, i tako ova, je krenula tvoja, ovaj, ova tvoja pevačka za rije. A ovi policajci kaže, jao, ovako, pošto to više ne može se sakrije. Ovako kad pevaš u kafani ili negde, možda uzmeš neki telefon ili nešto ko te slika. Ovo su svi ovdje slikali i eto, to je bio moj prvi internacionalni nastup. Ne, onda odmah na YouTube-u. Na YouTube-u, i onda svi tvoji snimci su... Ali ja se nadam, možda to nekome se ne dopada. Ali ja pa se kako ponašam... se ne dopada? Pa znate šta? Evo, sad je bio taj tršćanski skup, to je nastavak berlinskog procesa. I sad, novi čovjek u tom društvu je francuski predsjednik Macron. I sad, ovi Rama, Angela, Merkel, oni znaju, pošto si im pevao ko zna koliko puta, i oni da učine Macronu, i sad, ko viče, Rama pita Angelu Merkel da li bi mogla ona da utiče na tebe, da ti zapevaš, da i Macron to čuje. Kako je to izgledalo? Ja sam to ispričao kao da sam bio to. E, ali slušaj, čitao sam jedan još luđi tekst od ovog što si ti rekao. A to je da sam pevao Odu radosti. Stvarno, eto, još nisam pevao Odu radosti, ali negdje su objavili da sam im pevao Odu radosti. Ali šta je bilo? Pošto je to skup, svake godine se održava. Prošle godine je bio u Parizu i tad je bio Hollande. Macron tad nije bio predsjednik. I tada je Rami bio rođendan i onda je on molio da mu otpevam nešto. Ja sam pevao i tad mi je rekao Holanda, niko nije pevao u Elisejskoj palati, ni čak ni Pavaroti. Niko. I ja sam tada rekao da to mi mnogo znači u mojoj internacionalnoj karijeri.
Referenca pevao. Referenca pevao u Jerusalskoj palati. U Evropskom parlamentu. Štac opera, Metropoliten opera i Jeliseska palata. I ove godine u Trstu Rama, pošto je Gentiloni, italijanski premijer, vodio celu tu večeru, to je bila radna večera i onda je svako diskutovao i Rama opet, on stalno pita, kaže, pa kako da prođe ova godina, a da Ivica ništa nije opeva? I posle ja sedeo ovako za susednim stolom, onda tu su bili, sedeli su pored Gentilonija Angela Merkel, pa francuski predsjednik Macron, pa Rama. I ja vidim da tu nema sad šta. Prošli put je bio Vučić, pa sam njega pitao da ne napravim neku grešku. Neki diplomski skandal. Podim skandal, da mogu da pevam ili ne. Sad sam... Sad si pitao Angela Merkel. Ne, bila je Ana Brnabić, ja sam pitao... Pitao sam premijerku da li smijem nešto da otpevam. Ona je rekla, još me pohvale da sam ja stub regionalne stabilnosti. I čak je inteligentno postupila. Rekla da mogu da pevam, ali da dobijemo nešto za to. A prema da pevaš džabe. Da ne pevam džabe. Da dobijemo, na primjer, sedište transportne zajednice ili nešto tako. I nije sad to bitno, ja sam morao da ustanem, rekao sam isto svaki godine, eto, iz početka, O Sole Mio i Santa Lucia, pošto je Italija u pitanju i Macron, onda sam se izljubio. Čekaj, Macron je bio iznenađen, on nije mogo da veruje. Ne, Angela Merkel je bila, već znala o svemu tome i ona je navijala da pevam, ali Macron je bio iznenađen, nije očekivao. Ali znate, to je pevanje bez muzike. Nema tu sada orkestar, jedino da vodim orkestar sa sobom. Što nije loše. E sad, znate što, ja slušam i razne ljude koji... Ima i zajedljivi komentara. Naravno, da ima zajedljivi komentara, ali znate što? Mi smo u životu sve pokušali. I da pucamo, i da ubijamo... Ove strance i diplomate i predsjednike i sve, i careve i kraljeve. Pokušali smo i da pretimo. Pa ne, pretili smo da ćemo baciti atomsku bombu na Pariz, London, New York, da je Srbija do Tokija. Mi nemamo čime da pretimo. Nemamo atomsku bombu, nismo vele sila. Šta imamo? Imamo našu pamet i naš šarm. Na to moramo da radimo. Tito nije bio lud. Nisu kod njega bez veze dolazili na stotine najpoznatijih svetskih političara, glumaca, književnika i ostalih. Ti znaš da je Picasso napravio besplatno za bitku na Neretvi napravio plakat. A zašto? Za vino koje mu je Tito poslao. To je nešto što ne može da se... što ne može da se plati i nešto što drugi ne mogu. A mi možemo. Tako da ja se ne stidim. Ko peva zlo ne misli. Šta sam loše uradio? Pitamo publiku, da li oni znaju ko je Tito? Pa teško, mladi su... Je, znate vi ko je Tito? Ali ovo je Čolićeva pesma, da znate. Da, pa. To je, ja mu kažem da mu je najbolja pesma, ali dobro. Ja ideološki to druže Tito Mice Kunemo.
A nije ne, samo... Oni to otpeo na sutjesne, na tjentištu prvi put. Da, ali nije, to nije samo Čola peo pesme o Titu. Peli su svi. Đorđe Balašić, najlepša pesma, računajte na nas. Pa tri put sam video Tita Maršala. Mislim da je i... Pa ne, dobro, tad su pevali svi pevači. Tad je bio čast pevati Titu i Tito je bio jako šarmantan s njima i voleo je da ih prima za nove godine, za neke proslave. I svi su rado odlazili kod Tita. Znate šta, mislim da je za nas velika je šansa za nas. Mi moramo da iskoristimo ovaj period sada. Zato nam je važna politička stabilnost. Važna nam je politička stabilnost i zato smo i mi odlučili da pravimo neko strateško partnerstvo sa Vučićem koje nije kratkoročnog karaktera. Pa sad ajde, mi ćemo da gledamo, sada imamo mi tri, imali smo tri člana vlade, pa sad imamo pet, pa ćemo sljedeći put imamo, ne znam, četiri ili šest. Govorimo o strateškim stvarima. Mi ne znamo kako će se dalje odvijati politička borba i politička scena. Govorimo o strateškim, o pregrupisavanjima na političkoj sceni, o novim modelima organizovanja. Zato je bitno da jedni i druge unutar naše koalicije ne iznenađujemo. I zato je važan taj nivo međusobnog povjerenja koji smo mi podigli na ovim predsjedničkim izborima. Vi znate da sam ja odmah u startu rekao da ćemo mi podržati Vučića i da ne očekujemo ništa od toga. Dobro, odlazeći ljudi, ekipa i policija i državna bezbednost je pokušala na sve načine posuđa tebe i Vučića. Yes. Pa to je strateški za njih važno. Ne, njima je glavni zadatak bio da one stare priče koje su držali u Fioke, oni su te iz Fioke izvadili priče i prvo su bacali u novine i Vučić je bio zatečen, morao da reaguje. To su bilo već u tužilaštvu priče. Znači oni su sve učinili da posvađaju tebe i Vučića. Slušajte, mi smo, ja Vučića poznajem više od, pa ne znam sad baš tačno kad se on uključio u politiku, ali mislim 92. treće godine. Ne, to su bili početka. Mladi lavovi, govorilo se socijalističke partije, ti Perčević, Vučić, radikali. Naš jedini sukob u životu je bio taj oko gradonačelnik. Ja ovo reću vam iskreno šta, on uvek voli, znate... On uvek voli da ti to prebaci. I sad... E, i ja sam iskoristio sad, kad je pobedio na predsjedničkim izborima. Ja sam ga zvao i rekao sam, čestitam ti i samo da znaš, nadam se da sam malo bar doprineo tome da pobediš u prvom krugu, mi smo ti podržali i to ti je, sad smo kvit, nemoj više da mi spominješ ono više, molim te, za gradonačelnika. Tako da smo... Naravno da se on nasmejao i moram reći da smo izdržali sve pokušaje. Ko je sve htio da vas način... posvađa? Pa znate šta, ima mnogih ljudi kojima ne odgovara da mi pravimo koaliciju. Pre svega, ne zbog toga što oni vole Vučića ili vole mene, nego zato što vide da je to jedini... Oni vide da kad smo zajedno, da nam ne može niko ništa. I zato sam ja solidaran. I uvek ću ga braniti kad god neko, ne da ga branim, nego mislim, osjećam da je to moja dužnost, da odgovaram na neistine koje se pojavljaju svakoga dana. Ali nismo dovoljno se osvrnuli na to. Kad uđe naš čovjek u Belu kuću, a retko čovjek odavde ulazi u Belu kuću, retko ga zove, uvek naprave neku frku, kao što je bila ona pobuna crveni beretski za Đinđa. Čekaj samo, baš to si, odlično si me podsjetio. Ja ne mogu, ja moram kod tebe dolazim svake druge nedelje, jer ne mogu, ne toliko imam toga da pričam. Nemoj, Ljutića se Vučić. On može da dolazi. Ne, on može, ja. Ti možeš jednom mesecu. Dobro, može, okej. Jednom u šest mjeseci. Ne, može češće. Ali, evo, to si sada izvanredno primetio. Jer, evo, reću ti sljedeću stvar. Prvi put se priča protiv Branka Lazarevića i Šarića, a Branko Lazarević je uzgredna žrtva napada na mene. Jer preko mog šefa kabineta je u stvari to bio napad na mene. Ulazim kod direktora FBI-a. Ulazim u zgradu FBI-a u Vašingtonu. Pre toga, niko se nije sreo sa direktorom FBI-a, ne pamti se kad je to bilo. Ulazim, zvoni telefon, blic, tekst o tome.
Moj šef kabineta povezan sa Šarićem. A ti u trenutku kad si... Kad ulazim u zgradu FBI-a u Vašingtonu. I posle će neko da mi kaže da je to slučajno. Ništa nije slučajno. Kao što nisu slučajni ni ovi napade na Vučića sada kada je... Kad je u Americi, u Beloj kući. Tako je. Znači sve, a možda čak i ovo što se dešava u Kragujevcu, nije ni to slučajno. Pa znači, ja ne vidim... Ali očigodno se radi instrumentalizaciji. Ne bih hteo samo da me radnici pogrešno shvate. Ne pričam ništa, niti opravdavam bilo čije postupke u smislu toga, pa sada ja da kažem, e, dovoljna vam je ta plata i tako dalje. Ne pričam uopšte o tome. Ali veliki je rizik. Ali govorim, jer je govorim Fiat o načinu... Je poznat u Italiji ja kao beskompromisan prema radnicima. To je njegov način kako kompanija deluje, funkcioniše. 80. Godina su razjurili radnike u Italiji. Ja samo hoću da sve ljude da moraju da shvate. Ja sam se naučio, barem eto to, kroz bavljeći se politikom, da čovjek mora da bude praktičan. A to znači, mora da dođemo do rezultata. Šta je rezultat sada? Šta ćemo da, kako ćemo da rezultiramo, kako ćemo da završimo celu ovu priču? U redu, svi su rekli šta su imali da kažu, kako ćemo da završimo celu priču? Mislim da treba nam mnogo više političke odgovornosti svih nas. Ako ja nešto mogu da pomognem, tu sam. Ali ja se ne bavim time. Ali hoću da kažem da to pitanje mora da se reši. Nema odlaska na spavanje dok se to pitanje ne reši. Zato što ta politizacija toga može da nanese štetu Srbiji. To što se sada dešava je štetno po interese ne samo Srbije u celini, nego i samih radnika, jer će se povući investitori, neće doći novi investitori. Ono štrajk u Goši, pa štrajk u Gorenju. Ali ne možete to ostaviti da rešava samo Goran Knežević. Svi mora da se uključe u to. I grad Kragujevac. Mora da se uključe i svi ostali članovi vlade. Znači, moramo da se uključimo svi mi, da pomognemo maksimalno. Ne pričam sada o očuvanju vlasti. Govorim o nečemu što je mnogo važnije od svih nas. A to je, mi smo, verujte, ova deca ovde ne znaju. 89. godine, znači pre 90. godina, Srbija, odnosno Jugoslavija, je bila Eldorado za istočnu Evropu. Danas... I sve zemlje su nas pretekle. Sve, znači, te zemlje su dolazili, vi ste mogli da odete u Rusiju, da poneseš žvake. Jesmo mi bili u Rusiji Amerikanci, ali po crnom kursu. Tako je. Da, da. Danas, ko je to, 89. 2017. Skoro tri decenije, mi imamo tek 80% bruto društvenog proizvoda iz 89. godine Srbija. A Češka tri puta veći nego 89. godine. Pa nemamo mi više luksuza za razne eksperimente, za razne društvene modele, pljačkaške privatizacije ili, ne znam, avanturizma, niti izazivanja nekih novih konflikata u regionu, niti pak imamo vremena da se zanosimo sa nekim idejama koje neće moći da budu realizirane. Ali evo recimo, na ovom primjeru Fiat. Ljudi u Zastavi, sada Fiatu, kažu kako mogu u Poljskoj da imaju plate 1000 evra. Ali to je, Poljska je uspešna zemlja u tranziciji, a mi smo neuspešna. I ova naša plata je slika tih ekonomskih zabuda koje smo mi preživali. Mogu ja samo da jednu stvar tu, da budemo jasni. Nisam ja srušio socijalizam. Nisam ja. Ja sam tome doprinuo. Ti jesi doprinuo. Meni je Nikola Ljubičić rekao, zar ti nije žao što je tvoja knjiga srušila Jugoslaviju? Ja sam mu rekao, pa ako je moja knjiga mogla da je sruši, to nije trebalo ni da postoji. Figurativno rečeno. I radnici su glasali za ovakav sistem.
Ja sam cijelog života sanjao ovo što je došlo. Ali mojim nisi mogao da veruješ da je tako loše. Da. U mojim najkošmarnijim snovima to nije ovako izgledalo, nego izgledalo kao bajka. Kao, ja nisam sanjao američki san, nego ono Dolce Vita. Italijanski san. Ono što ti peva. A dobio si sicilijanski. A dobio... E, dobili smo Kolumbiju, Siciliju. Jest. E, nažalost to. A, hoću ja kažem da... Da 90. godina, kada se u stvari raspadao bivši režim, bivši sistem socijalističkog samoupravljanja i socijalizma, ljudi su lako odbacili jednopartijski sistem. Lako odbacili, eto, možda nisu više leve partije na vlasti, ali ja mislim da nisu bili ni svesni šta dolazi i dobro si me, opet me time uvek navodiš da ti nešto pročitam što sam donio, a nisam, zaboravit ću. Šta piše u tom tajnom materiju? Pa evo, ovo je nešto što nisam uspeo da stupim u kontakt sa tim čovekom. Ako on to ovo gleda, volio bih da se vidim sa njim. Reč je o Branku Iliću, vođi Narodnog pokreta Otpor. To je onaj mladić što je... On je primalac MTV, Free Your Mind, nagradu u Stokholmu koju su dobili 2000. godine za pesnicu i tako dalje. I on mi je poslao pismo, ali mi je poslao preko, uopšte ne ostavljajući kako da mu odgovorim, 2009. godine. Kaže, dobro sam vam poznat kao i vi meni. Znamo se mi iz onih vremena. Kaže, vi danas sedite u foteljama sa nekada mojim drugarima i prijateljima, a moja porodica je na ulici jer nije imala gde. Čudno je što danas nemam impuls u sebi da se sastanem ni sa Tadićem, ni sa Jeremićem, ni sa Homenom, nego upravo sa vama, sa čovekom sa kojim sam mislio nekada neću nikada hteti poželjeti da se vidim. Ali eto, život je jedna divna predstava o volji. I volja. I hteo sam da se nađem sa njim, nisam uspeo da to uradim. Prošlo je već 8 godina. Ako igde neko može da mu prenese moju želju da se sretnemo, srećemo se uvek. Ali zato što je Srbija prepuna izneverenih obećanja, izneverenih očekivanja, kako je Dragiša Pavlović to sve vremeno govorio, olako obećanih brzina. I to nije razlog da se mi između sebe, da mi između sebe vodimo borbu na život i smrt. Ja zato i govorim, i kada govorim o ovim napadima na Vučića. Ljudi, jedno je politička borba, a jedno je hajka koja se vodi i sve što je u granicama političke borbe jeste sloboda medija i treba da bude... I... Mi treba da razgovaramo o ozbiljnim temama. Treba da razgovaramo o ozbiljnim temama. Ovako, jasno se vidi da su... Jasno se vidi da se i neki mediji, a i neki političari isključivo orijentišu na napad na Vučića. Misleći da će im to doneti neke političke poene. Ja ne mislim da će im to doneti političke poene. Ja naprotiv mislim da time... da je za njih mnogo bolje da se bave politikom, a ne da se bave Aleksandrom Vučićem i napadima na njega. Što se mene tiče, moja partija će biti uz Vučića. Zato što smo mi zajedno. I ja sam i tada rekao Dačić, Vučić plus Dačić jednako pobjeda. I to je i bilo. Kad si pomenuo te korisnike politike, nisu svi kao ovi glavni otporaši koji su dobili razne internet kompanije, mobilnu telefoniju, dobili su ostrvo na Maldivima, srušili su razne u tim obojenim revolucijama. Ti ljudi, ja znam te ljude koji su išli, rušili u Kijevu narodnu revoluciju vodili, koje je Lukašenko tamo samo što nije streljao, proterao, koji su Gruziju srušili, rade u vodovodu i kanalizaciji u Novom Sadu, kao što su radili u vodovodu i kanalizaciji i pre tih revolucija. Obično, znači ti ljudi koji su
koje su ovi slali da ih ovi tuku, da ih maltretiraju, a oni su bili korisnici tih velikih priča, velikih politika. Pa ima, naravno, ima različnih slučajeva. Ima ljudi koji to rade iz uverenja. I ja poštujem te ljude. Ja sam uvek volao da razgovaram sa nekim ko zaista to misli. Šta, misli drugačije. Tamo gde svi misle isto, niko ne misli mnogo. Jednostavno, promenila su se vremena. Znači, u ovoj emisiji je sve dozvoljeno, čak i reklame. Ovo nije emisija kao neke. Idemo na reklame, pa ćemo se videti za 10 minuta. Nastavljamo ćirilicu, vraćamo poklon. Vrati to. Umalo, ja u ovom mraku nisam uzeo ova dugmeta od Donalda Trumpa da se hvalim po gradu. Ipak je to tvoje. Kako izgledaju razgovori sa velikim silama? Mi to često ne razumemo. Uplašimo se kad čujemo neku izjavu. Kad je bivši američki državni sekretar spoljne poslove Kerry rekao da se Srbija nalazi na granici vatre. A mi smo tad mislili da smo... Na liniji vatre, tako je rekao. Prijatelj. Liniji vatre, da. I ti si odmah ga pitao otkud Srbija na tome. Pa ja sam se zadesio tada... Tada u poseti zvaničnoj imao sam, on je dao izjavu 2 dana pre toga i ja sam imao sastanak sa njim. I onda sam ga pitao na sastanku šta mu je trebalo da da tu izjavu. A on ovako gleda okolo i pita ove svoje saradnike, kaže, ja se uopšte ne sećam da sam spomenuo Srbiju. A mi se ovdje zabrinuli svi, mislimo, on je to stvarno ozbiljno. Mi mislimo da je to pretnja Srbiji, da je to ko zna šta. Ja mogu samo da vam kažem jednu stvar. Da vam kažem da ne postoji narod, niti region, koji o sebi misli toliko loše kao što mi misli. Pa mi se prosto stidimo pa kažemo da smo sa Balkana. To kao da je nešto najgore moguće na svijetu. Biće balkanizacija Evrope, biće balkanizacija... Znači, Balkan je postao sinonim za neke najgore stvari. To smo mi krivi. Zato što sami o sebi govorimo loše. Zato što svaki... Kad Srbin misli da treba da bude objektivan, on obično govori sve najgore. Najgori neprijatelji govore. Tako je. To je za Srbe objektivnost. Govoriti ono što misle neprijatelji o tebi. To nema nigde na svijetu. I kaže, i neprijatelji će sažaliti kada oni su Srbi. I slušajte, dobri. I vi sada kad pogledate to, sada će neko da kaže, pa to, vidite, kakav je to Dačić priča, ekstremno, ja samo pričam nešto što nigde nikome ne bi bilo razumljivo. Zamislite sada neko da dođe i da priča tako o Velikoj Britaniji ili o Sjedinjenim Državama ili o Rusiji. Kod nas je biti objektivan znači pljuvati po sopstvenoj zemlji i po sopstvenom narodu. Ja ne bežim od toga da kažem u čemu naš narod greši i gde je naš narod grešio i gde je počinio i zločine. Niko ne treba da beži od toga. Jer to je pre svega zbog nas. Vi znate da sam ja bio protiv i moja partija je protiv rehabilitacije ratnih zločinaca i kolaboracionista. Milana Nedića, njegovu sliku sam ja izbacio iz vlade Srbije, iz Nemanjine 11. Jer je on bio među premijerima Srbije. Njega je Koštunica stavio da je kao on premijer Srbije bio. Pa kakav je on premijer? Njega je Hitler postavio. Ali to je desničarska stranka. Nažalost, mi smo i njih podržavali, jer smo imali drugačije. Ivice, možda evo recimo ti... si bio mlad dečko 90. godina, ja sam vidio da nam se crno piše posle pada Berlinskog zida kad su počeli razni poraženi barjaci da se vijore po Beogradu. Sve ono što je izgubilo 44. 45. Ljotić. Hteli su u Smederevu da prave trg Dimitrija Ljotića. Pa znate, pa to tako Srbija ne može da ide napred. Ljudi koji su vodili đake na streljanje Nemcima. Tako je. I oni kažu Nemci bili ljuti što su tamo neke... Što je pobio neko. Ali pazi, znaš da je Nedić završio tu gimnaziju? Ili tu osnovnu školu u Kragujevcu? Odakle su streljani đaci? Tako je.
Znači, iz njegove škole su streljani đaci. I on je ostao predsednik marionetske vlade, nije se bunio. Dobro, ali neka istoričari pišu. Pa ne govorim ja sada o tome, ali rehabilitacija... Milan Nedić je bio veliki general u Prvom svjetskom ratu. On je čak na početku Drugog svjetskog rata stigao tamo do Albanije i tek poslednji je kapitulirao. Oni su takve i uzimali za te marionetke. Petain je bio veliki. Maršal Petain, francuski, najveći junak Prvog svjetskog rata. Nemci su birali upravo tako. Ali to je za istoričare, to nije politika novog. Ali pazi, ljudi ovdje ne znaju šta je asocijacija, zašto se upotrebljava reč kvisling. Po kvisling je norveški marionetski predsjednik vlade koga je Hitler postavio. Prezivao se kvisling. I to je tome, ušlo, u, to je istoriju, ušlo u istoriju. I mi sad našeg kvislinga, Nedića, hoćemo da rehabilitujemo. Čak me tužila porodica Nedićeva, što ja ovo ovako pričam. Ma možda me tuži koliko hoće. Oni koji su, zamislite danas, neko da okupira Srbiju i neko da služi tom okupatoru da bude predsjednik vlade, pa neće, moja partija to nikad neće prihvatiti da se to ovako bude. Ja neću da se mešam. Znate šta? Nisam ja taj koji treba da donosi odluku. To treba ipak odluku da donese sud. Pa evo, sud je rehabilitovao Nikolu Kalabića. Ali imam pravo da donesem političke odluke. Evo, Nikola Kalabić je u Valjevu rehabilitovao. I mislim ja to nije dobro za budućnost Srbije, jer ne može se graditi budućnost na... Ljudi su mislili, kao što si rekao, 90. godina. E, pao je komunizam, aj sada da vratimo sve ono što su komunisti pobedili ili na ovakav ili na onakav način 43. 4. 5. godine. Ne, trebalo je o tome da se piše i u novinama, yes, i u knjigama, da ljudi imaju informacije. Ja nemam ništa protiv. I niti su četnici bili to kako ih je predstavljala komunistička propaganda. Nisu oni bili kao oni koji su u partizanskih filmovima predstavljani. Sve to mogu objektivnije, ali ne može to da nam bude barjak za budućnost. Jer je to poraženo kad je bilo najjače, 43. Pa evo, vidite šta se Hrvatska, čime se Hrvatska i dan danas bavi. I zato se vrti u krug, bavi sve ovo vreme. A ušla je i u NATO i u Europsku uniju. I ne bave se ekonomijom. Propada im Agrokor, oni vraćaju neke stare priče. Sad im i Srbi ne smetaju, jer su Srbe isterali. Pa ne smetaju im zato što Srbi, kao što ste čuli malo pre, zato što ih ima svega 4-5%. A bilo ih i 14,5% posle Drugog svjetskog rata. Ali, Ivice, mi se uplašimo uvek. Evo, general Matis, sadašnji Trumpov državni sekretar za odbranu, je dao izjavu da je Oluja bila briljantna akcija. I dao je neke izjave oko severa Kosova. To je deo zloslutno, kao da se najavljuje Oluja da će proterati Srbe sa severa Kosova, jer se uzima da je to briljantna vojna akcija kako rešiti neki problem. Ako isteraš narod, problema nema. Pa to je... Ali mi još uvek uplašimo. To je Stalin radio. Kako je govorio Stalin? Nema čoveka, nema problema. Tako je... Tako je srpsko pitanje rešavano u Hrvatsku. Srpsko pitanje je rešavano. Ili, ako pogledate neke zemlje članice Evropske unije, kao što je Bugarska, kao što je Albanija ili tako dalje. Nemate nacionalne... To su etnički očišćeni. Ne, nego ne postoji kategorija nacionalne manjine. Zamislite sada kada bi mi u novom ustavu, koji treba da donesemo, imali ideju da bude, da su svi građani, da su sve to građani Srbije, nema nacionalne pripadnosti i nacionalnih manjina. Kod nas bi to odmah osudila Evropska unija, a vi imate... Na primjer, ja se s Bugarima često šalim da Bugari... Isterali su Turke i niko se nije bunio. A oni se bune, ima 20-30, ne znam koliko tačno ima Bugara ovde kod nas, a ja nemam ništa protiv. Pa kako Bugari? Pa kod mene su Bugari najviše prosperirali. Pa Novica Tončev je postao potpredsednik stranke, Ivica Tončev, državni sekretar. Siva eminencija. Kod mene... Šta? Pa ko je još Bugarima više dao od mene? Jel ima neki... Srbin u Bugarskoj koji je prosperirao tako. Nema. Ja kažem, bit će reciprocitet, oni se odmah bune Bugari, pa nema Srba u Bugarskoj. To pričam, samo da pokažem da postoje dvostruki standardi, ali Srbija ne može
mi moramo da hvatamo teme koje nas vode dalje, koje nas vode u budućnost. Znači, prošlost nas ne vodi nigde. Pa ona, možete čitati u romanima, u istorijama. Možemo samo da izvučemo pouke i da kažemo, tu smo pogrešili, ali ne sada da se rukovodimo, da nam prošlost bude jedina budućnost. Nema pouke koju smo iskoristili. Mi smo ponavljali iz greške u grešku, još na crnji način smo to ponavljali. Tebe često napadaju u ovoj regionalnoj politici jer daješ oštre izjave. I ti si često i ministar za svađu kad treba s Makedonijom, sa Hrvatskom, jer govoriš ono što misliš, a ne... Ja govorim ono što misli narod. Čega? Ja nisam ovdje da govorim ono što misle, treba da biste političani. Čega, ti si ministar diplomatije. To podrazumeva da govoriš nešto što te niko ne razume i što će biti svima prihvatljivo. Dobro, okej. I to je, može i tako. Ali znate šta, ja ne mogu sada da... A ugovore druge diplomate tako i ugovore ono što misle. Pa ja mislim da je to foliranje. Jer neko suštini... govori onako okrugo pa na ćoše. Ako mogu da vam kažem sada ovaj samit u Trstu. Bilo je nekih tu... imali smo mi taj segment ministara spoljnih poslova koji smo imali odvojni sastanak. 50% ministara mi je rekao da to bio najdosadniji sastanak u istoriji. Jer to je ono baš suva diplomatija. Ma tu samo pričaš, tačka, hvališ, ta. Zahvaljuješ se domaćinu na izuzetnoj gostoljubivosti, hvališ sve ove u regionu, ne želiš ni sa kim da se posvađaš. I onda odeš, čim se zatvore vrata, ti onda svašta kažeš o ovome koji je izašao. I to nije normalno. Ja sam Makedoncima rekao. Jer ja sam dan pre toga bio u Atini i rekao sam, a to ja mislim da sam to kod tebe u emisiji govorio o tim problemima sa Crnom Gorom, sa Makedonijom, vezano za UNESCO i tako dalje. Da li će oni da se uzdrže oko UNESCO? Jeste, i da sam i govorio o tome da li je trebalo njih priznati pod ustavnim imenom ili ne. Ja sada, ja ne želim sada... Jesu oni naljutili zbog to? Pa ne, oni su ljuti. Ja ne znam, znate šta? Oni se ljute kao da su oni bezgrešni i sada sam ja njih nešto uvredio. Pa ja treba da budem ljut na njih. Čekajte, mi smo njih priznali. Grci im osporavaju im. Bugari osporavaju uopšte identitet naroda, nacije, jezika i svega ostalo. Albanci hoće da im uzmu pola Makedonije, odnosno imaju teritorijalne pretenzije. Već uzeli. Završeno je priča. Uzeli su već. A Srbi ih priznali pod imenom... Makedonije ne smije da pređe onaj most, Sara Duša. A Srbi ih priznali kao Republiku Makedoniju, a oni nakon toga priznali Kosovo i glasali za Kosovo u UNESCO. Pa ja sam blag što treba da im se kaže. Ne zato što mrzi Makedonci. Ja ih najviše volim. Ja mislim da nema bližeg naroda, ne računajući crnogorski, makedonski je najbliži narod srpskom narodu. Ovdje nije reč o narodu, reč je o političarima koji ruše odnose srpskog i makedonskog naroda. Jer glasaju protiv interesa na kraju krajeva i svog naroda. Evo, u Trstu se pojavio novi premijer Makedonije, Zoran Zaev. Njemu sam isto rekao to. On je... prilikom formiranja vlade, demonstracija, napao, te srpski agenti su mu držali, ne znam, pištolj na čelu, on se pojavio krvav u Sobranju. Onda je govorio da u Tiranu je odlučeno da prvo šta će da uradi ta nova vlada, da će da tuži Srbiju za genocid od 1912. do 1956. Tako su najavljiva. I sad kako, poslije takvih reči, izgleda susret sa makedonskim premijerom? Pa znaš kako, Ana, premijerka Ana je vodila, to je bio njihov sastanak Ane sa Zajevim i tu sam ja bio pozvan i Nikola Dimitrov, makedonski ministar spoljnih poslova, da prisustvujem. I taj sastanak je išao fino, lepo, sve je bilo na nivou što bi rekli, dok se nisam ja javio za reč. I pošto niko sad ne spominje ništa što je sporno tu, ja sam im samo rekao da ne bi bilo dileme da ne smijem da vam kažem to
pred vama, nego pričam u medijima. Mislim da naši odnosi treba da budu zasnovani na čistim računima. I evo odmah ću da vam kažem. To sam zajeguran. Kako vi prema nama, tako i mi ćemo prema vama. Pa vi birajte kako ste. Možemo lepo, a možemo i drugačije. Tome, ja nisam baš toliki hrišćanin da okrenem drugi obraz. Ali toliko ove velike frke u Makedoniji, gužve, demonstracija, nije se znao koji će biti ishod i Zajev je primio neko koji iz srpskih novinara koji su uglavnom bili na strani Grujevskog. I on je rekao kako vi možete, Grujevski inače bio ovde u Beogradu, on je bio savjetnik Bože Đelića, čovjek koji je nama uveo PDV kao međunarodni ekspert, on je ovde radio, ti ga nisi znao iz tog vremena. I sad Zajev kaže, pa ja najviše volim Srbe. Ovi gnojni, zašto voli Srbi? Pa kaže, ja sam bio glavni izvoznik makedonskog bostana u Srbiji. Ja sam sve te lubenice što ste vi jeli, ja sam tu organizovao da iz Makedonije ide to u Srbiju. Kaže, ja sam više bio u Srbiji zbog tog bostana nego u Makedoniji. Zato sam tek sad postao, kaže, premijer. Pa jeste, on je Strumica, on je, ja mislim da ima firmu. Koja se bavi tim... Bostanom. Pa ne, poljoprivrednim proizvodnjom, ne znam tačno. Ali nema veze. Šta je bilo, bilo je. Ajmo sad da idemo dalje. Ne treba da se razumemo. Sve su to heroji kad pričaju na daljinu. Evo, ja se ne plašim nikoga, uvek sam prisutan tu i moram da kažem da nikad ja nisam ni sa kim u svađi. Ja kažem otvoreno svoje mišljenje, imam pravo da kažem svoje mišljenje. Pa nisam ja tamo izabran za ministra spoljnih poslova protiv Srbije, nego sam izabran ovde u Srbiji da zastupam srpske interese u inostranstvu, gde god da sam. Ali ti si o Hrvatskoj dao jako kritičke komentare. Dobro, i gde su sad ti što su me napadali? Pa dobro, ali... Je Kovač me napadao, gde je? Štir, gde je? A bivši, ja, evo, oni su bivši ministri spoljnih poslova. Ja i dalje jadan već 27 godina ovde, šta? Nisam ja kriv što njega pogađa to lično. Ja sam mu 100 puta govorio, nemoj da mešaš lične odnose. Jer njegov deda je bio pukovnik Ustaški. Njegov deda je bio pomoćnik Maksa Luburića, najvećeg zločinca. I on je to sve shvatao kao lično. Kao kad bi mi sada imali nekoga ovde u vladi ko bi non stop pokretao ta pitanja iz prošlosti, ne znam, Nedića, Ljotića, Dražu ili ne znam koga... I mi bi imali, to bi stvarno bilo nemoguće održavati bilo kakve odnose. Ali ne mislim, mi smo se dogovorili da nova ministarka, neću da kažem da je ona bolja, ne mislim ni za njih da su loši, samo mislim da su imali, to je njihova jednostavno politika i ideologija. Ona je na pogrešnom mestu, pogrešno vreme. Ali nije moglo da se dođe na vlast u bilo kojoj od ovih regionalnih zemalja ako ne napadaš Srbe. Jer to je bila dobitna kombinacija da se dobiju izbori. I čak i Plenković se pravdao da on to govori samo da bi došao na... Ali kad prođu izbori... A onda se to nastavilo. To je problem. To je problem što mi stalno smo, kao da smo stalno u nekom loncu i u izborima. A jer se pravdaju ovi, kaže, moramo da napravimo vas Srbe da bi dobili izbora, a posle ćemo biti ko braća. Čekaj, Štir je rekao da neće da prekida svaku komunikaciju sa mnom. Sreo sam ga sledeći put na nekom sastanku, pošto mi se stalno srećemo, gotovo svake nedelje se srećem sa svojim kolegama ministrima, jer stalno su neke konferencije i ja mislim da se ministri spoljnih poslova, mi se češće srećemo nego s familijom što se srećemo. I kad sam ga sreo, kao da se ništa ne dešava. Ništa mi nije rekao, ništa mi nije... Ne kaže što si to rekao ili ne znam sam. Niti pita on mene, niti ja njega. Ja se pravim lud i ja teram dalje. I terat ću i dalje, ja nemam ništa protiv. Dobra, vole te ljudi. Evo recimo, bio si na nekom skupu u Crnoj Gori i tamo se spremio da se vraćaš u Beograd i oni kaže, ajde, kaže, raspakuj se, ostani tu, kaže... Kolinda Grabar-Kitarović hoće da peva s tobom. Nije. Dobro. Nije to bilo. Ti sad to sve si pretvorio u bajke. Kako je to bilo? Pa mi smo već pevali zajedno. Ali moram da kažem da to nisu... Šta ste pevali? Koje pesme pevate zajedno?
Ko, duetske pa, tebe? Ona je to pripremila. Ona je, to je bilo pre 2-3 godine, zaboravio sam tačno kada, u Budvi, na nekom skupu i to niko nije snimio. I nigde to nije izašlo. Ali ona i ja smo otpevali tada, otpevali smo a kapela, znači bez muzike, kad ja pođok na Bimbašu. I ona to dobro pevala? Ona je to predložila, ja sam je pratio i dobro je otpevala. Dobro smo otpevali. A šta ste pevali na ovom skupu u Dubrovniku? Tamo nisam ništa pevao. U Dubrovniku ništa? Nisam pevao, zato što tu je bilo nešto sve na brzinu i kratko je trajalo. Ali sam imao tu jedno zanimljivo izlaganje. Učestvovao sam umjesto predsjednika Vučića na okruglom stolu i bili su tu. Bio je Plenković. I bio je njihov predsjednik sabora Jandroković, a bio je s druge strane Tači, Filip Vujanović i Mladen Ivanić, mislim da je bio. Ili ne mogu setim ko je bio četvrti. I prvo što me zaprepastilo, to je da u Crnoj Gori radno vrijeme, nećeš vjerovati, počinje od 7. Pa gdje to ima? Pa to je protiv svih istorijskih vrednosti i tradicije crnogorskog naroda. U 7 ujutru počinje radno vreme. Pa dobro, oni su sad evropska zemlja, NATO. A Zagreb od 9. Eto, znači, ovi što su već unutra, oni počinju kasnije, mi moramo od 7. Pa dobro, evo ja sam ovdje... Dobro nešto... da Vučić nije tu, ne čuje, pa da mu zavrati on. Možemo mi ovdje slobodno pričamo. Ne, on hoće od... On je od ja sam, kad sam ja bio ne, premijer... Javit ćemo šta smo rekli. Kad sam ja bio premijer, bilo je u 9:30. Onda on vratio na 7:30. Tako sad ako čuje za ove, onda će da vrati na 7. Dobro, evo ja sam u jednom emisiji jeretički predložio da se napravi alternativna srpska himna, pošto mnogo zaostali za ovim regionalnim zemljama, da bude 200 na sat. To je ona pesma Ivana Gavrilović, jer nama treba 200 na sat i vozovi i na putevima da bi mi stigli te zemlje koje su nas pretekle. Da li bi bilo dosta 200 na sat? Pa ne smem to da kažem, zato što to bi bilo kršenje saobraćajnih propisa. Ja kad sam postao bio ministar policije, promenio se zakon. I ja sam morao da oglasim javno svim svojim prijateljima, rođacima ili bilo kojim, nemoj da me zovete uopšte za saobraćajne prekršaje. Da. Jer svi zovu i naljute se ako neću da im sredim nešto, ljute se. I tako da teo za 200 na sat neću da komentarišem. Ne, to je metaforično. Ali evo ovi kineski... Kad si već počeo oko toga, papa me je oduševio, stvarno. Papa kako? Francisco. Ili kako kažu Franje. Ili Franje. Stavio je, ne znam da li si to video, juče sam video na internetu, stavio je na vrata od svoje kancelarije, na ulaz, veliki natpis, ono kao zabranjeno pušenje, stavio je onaj znak zabranjeno, zabranjeno kukanje. Dobro, ali ti... Znači, kad ulaziš kod njega, zabranjeno kukanje. A je kod ja tebe... isto to kažem. Zabranjeno kukanje. Vlada Srbije i politička scena nije zid plača. Ko hoće da kuka, nek ide u opoziciju pa nek kuka. Ovdje mora da se radi. Ali ljudi koji se ne bave politikom, oni imaju... Mene kaže, mene stalno Vučić zafrkava da sam ja stalno na vlasti. Pa nije to problem u tome. Ja sam bio 2-3 godine u opoziciji. Shvatio sam da je to glupost. Ne, mi smo ovdje rekli 6 mjeseci od 45. Pa čekaj, jesi ti boriš da tvoja televizija bude najbolja? Jesi boriš da ti vodiš ovaj program? Da. Pa nećeš valjda ti da ideš sada na klupu, a neko drugi da dođe umjesto tebe ovdje. Mi se borimo u političkoj ligi šampiona. Da sam ja neka vlast, ja bi prvo sebe skinuo s televizije. Da se malo odmorim. Ili kad bi mogo u ovoj Srbiji ovako po stare dane nađem neki ozbiljan posao, nikad ne bi se ni pojavio na televiziji. Ali eto, nema posla. Nema posla. Došla gladna vremena.
Šta da se radi? Slušaj, ja sam se zafrkao prošli put sa tobom za ovaj hleb. Da. Kakva su to vremena došla? Da danas samo seljaci jedu beli hleb. Pa da je. Ova gospoda, ovo, sve jede crni ovaj sa semenkama, se nekim to... sa ovima, sa onima. Pre 30 godina beli hleb je bio, bre, znak. Svi su bežali sa sela da bi jeli beli hleb. Pa da, zapošljavali se, da budu radnici. Da, a sad idu da prave kozi sir, da evo sad... Magareće mlijeko. Magareće sir, da. Mi to lansiramo i neki biznismeni meni kažu, to je u Herocu, kaže, 2000 funti, ali eto tu proizvode neki ljudi u Zasavici. Ima svega u Srbiji. Slušaj, samo kad sam već kod pape, mislim da bi za našu zemlju bilo veoma važno da papa posjeti Srbiju. A zašto vi to ništa ne uradite? Pa zato što crkva naša nije saglasna sa tim, odnosno nije jedinstvena. On je posjetio Banja Luku i Republiku Srpsku, a ne može Srbiju. Papa Vojtila je nudio reći da se prekine vam, bombardovanje Srbije vam, i ovdje nije prihvaćeno. Da vam kažem, reći ću vam i nešto što nisam do sada rekao, a to je da je papa bio prihvatio poziv predsjednika Nikolića da dođe u Srbiju prošle godine ili prošle, samo ga setim. Ne mogu tačno se setim, ili ove godine, ili prošle, zaboravio sam tačno kada, prihvatio poziv da dođe. Da bismo mi morali kasnije da mu javimo da ne, ipak ne dolazi. Pa je to normalno? Nije normalno. I zato ja predlažem da izađemo iz ove van normalne situacije. Nama papa treba. Vatikan nam treba jer nije priznao Kosovo. On je veoma važan za hrišćanske stvari koje imamo sada oko Kosova. Zato što... Zaštite naše kulture... Znate, ja pozovem ove iz Svazilanda. Oni su priznali Kosovo. Taj iz Svazilanda, on nešto da zna o Kosovu, ne zna ništa. Ja mu kažem, slušajte, vi znate da na Kosovu mi smo hrišćani, a oni ruše naše crkve. Nema ni jedan krst na grobljima. On čovjek hoće da plače. Čekaj, kad si ti... Oni su bili uzdržani, a priznali su Kosovo. Čekaj, kad si ti poslao one snimke, onih martovskih pogroma kako ruše krst na crkvi i pale, to je stravičan odjek bio u Evropi, jer nisu to ni znali da se... Pa jeste, ali znate šta, znaš šta, nismo mi... ja sam... Žao mi je što nisam to doneo, ali eto, sljedeći put ću da donesem. Ukrao sam jednu pripremu, ukrao, po znacima navoda. Evropski zvaničnici, kad treba da se vide sa mnom, kao kad ja treba da se vidim s njima. To su neke pripreme. To su pripreme, šta treba da se kaže meni ili nešto o meni i tako dalje. I šta pišete? Pa da vidi šta pišu oni o meni. Da čujemo, zašto? Pa sve što si rekao do sad. Da sam ja ovakav, da sam ja onakav, da kritikujem Evropsku uniju, da moje izjave destabilizuju region i tako dalje. Da samo radim na Kosovu protiv Kosova za članstvo, pa ja jesam, pa ja priznajem. Hvala im što su to napisali jer ja sam ponosan što tako piše, znači da dobro radim za svoj narod i za svoju zemlju. Da li je istina da su Amerikanci sprečili tvoj izbor za premijer. A nije. To je pisao u našim tabloidima. Ja verujem isključivo srpskim tabloidima. Ja verujem da ujutru Putin, Trump, pročita Informer, Kurir, Telegram. Ne, da se mi razumemo. Ja sam, nema tu nikakvih, nije tu bilo nikakvih problema oko svega toga, kao što znaš. Ja nikad nisam sebe ni kandidovao za predsjednika vlade. Ja to zameram Aleksandru. Jer on je više pričao o tome da sam ja jedna od mogućih opcija. Ja sam u startu rekao da mi nismo podržali Vučića zbog trgovine, nego da smo, meni je bila bolja varijanta i mislim da je za partiju moju bolje da ima više članova vlade, a da ako Vučić ima svoje druge neke planove ili druge opcije, da nikakav problem u tome nije. Tako da tu nikakvih problema nije bilo i kao što se zna, mi smo kao stranka do kraja podržali
ono što je Vučić predložio, znači Anu Brnabić, i podržavamo je i podržavamo vladu. Pa mi podržavamo sebe, u stvari. Pa ne možemo da radimo protiv vlade u kojoj smo. Ti si bio prvi naš čovjek koji se viđao kao premijer Srbije sa Bajdenom, posjetio si Ameriku, ostavio si utisak prilikom te posete i prilikom drugih kontakata sa američkom administracijom, a onda su te napadali u nekim našim novinama da si ruski čovjek. Čiji si ti čovjek? Pa to je rekao, Kusturica jednom napisao, da sam ja ruski čovjek iz Vašingtona. Da, to je lepa pa. Da. Čekaj, ne postoji bolja kombinacija. Da. E. Slušaj, svaka velika sila je priča za sebe. Iskreno rečeno. Znači, mi imamo mnogo bolju liniju razumevanja i podrške sa Rusijom nego sa Zapadom, ali mislim da je to loše. Da nemamo isto takvu liniju razumevanja i sa zapadnim zemljama. Jer jednostavno ne možemo da odbranimo naše nacionalne državne interese bez prijatelja. I na jednoj i na drugoj strani. I dosta je situacija... bilo da Amerika podržava sve srpske neprijatelje. To je sramota i za nas, a ne za Ameriku. Znate... Jer mi nismo svoj nacionalni interes uspeli da plasiramo u Americi evo, već nekoliko decenija. Slušaj, ni oni sada, posle 5. oktobra, ni Milošević. Posle 5. oktobra je bila idealna... Mi smo imali dve propuštene prilike. Jedna je bila posle Dejtonskog sporazuma, a druga posle 5. oktobra. I obe smo propustili. Zašto? Pa jednostavno, ne znam, u tom periodu, ja lično mislim, to je možda najveća greška Miloševića, što nije to vreme iskoristio da reši sva otvorena pitanja i da se onda okrenemo kako da idemo dalje. Druga strana je 5. oktobar. Odmah posle toga je došlo do sukoba između njih unutar tog DOS-a i jednostavno ta vlast više nije bila stabilna. Evo, 2002. godine i 2003. godine smo mi već imali razgovore sa Zoranom Đinđićem i tako dalje sa ljudima koji su otvoreno govorili o tome da žele posle izbora koaliciju i saradnju sa nama. Čak, tada mi je uzeo je 5.000 dinara, ne znam da li se sećaš te priče, novčanica od 5.000 dinara, tada je Labus ili Dinkić bio guverner, ne znam ko. Dinkić. I da je onaj, gde je hologram, onaj, da prstom kada 2-3 puta on se skine. To mi je Đinđić pokazivao za svoje ljude. Kakvu su napravili pare? A te pare su reklamirane preko televizije. Jedina zemlja u kojoj su pare dinari reklamirane. I rekao mi je da, ponovit ću još jednom, da dok je on živ, demokrate više neće ići u koaliciju sa Koštunicom. Evo, Ružica Đinđić može da to posvedoči. Razgovarali smo ne o našoj koaliciji, razgovarali smo sada, tada, nego smo razgovarali o nekim vremenima kasnije da malo normalizujemo naše odnose, mnogo pre tamo. Ali to su sve bile propuštene šanse. Jeste, ali hoću da kažem da je to vreme... Sada smo došli ponovo. Sada smo ponovo u šansi. Sada smo opet u gol šansi. I zato ne smemo da je propustimo. I to je moja poruka za sve. Zato mi moramo da iskoristimo tu šansu. Kako je razgovarati sa Rusima, a kako sa Amerikancima? Mi imamo često i od Rusa nerealna očekivanja. Evo, recimo, uoči NATO bombardovanja mi smo tražili, ono Šešelj što je tražio, da uđemo u federaciju sa Rusijom, Belorusijom, Kazahstanom. To čak Rusi nisu razmatrali. Evo sad bi neko ušao u Evroaziju. Ti si pitao, oni su ti rekli da se mi ne graničimo i da je to nerealno očekivanje. To geografski ne može da uspe. Pa to mislim da je nerealno. Dve stvari su tu bile. Prvo je ta što je izglasana, ako se sećaš, odluka da mi pristupamo konfederaciji Rusije i Belorusije. A to je naš parlament? Naš parlament. Ali ruski nije... A ruski se nikad nije izjasnio o tom. Dobro, to jeste bilo vreme Jelcina.
Jeste da je to, tada Rusija nije bila tako jaka kao što je sada. Jeste, ali to nije realno bilo. Ali to ni dan danas... Ko što je Milošević predlagao federaciju sa Grčkom i uđemo u NATO odmah. Da. I da se sačuvamo od Amerikanaca. Znači, druga nerealna stvar jeste ta kad sada neko priča i kaže mi ne treba da idemo u Evropsku uniju, nego treba da idemo u ovaj Evroazijski savez. Ja sam to rekao Putinu i pitao ga da li on stvarno očekuje to. On mi je rekao da kakva je to glupost, da to nije realno. Mislim, kako možda budete u savezu sa nekima, nemate teritorijalno nikakvu povezanost? Pa nije lako, nije lako danas. Znate, nije lako... Mi smo okruženi zemljama NATO pakta, okruženi Evropske unije. Tu smo gde jesmo. Čekaj, ja ne znam da li vi razumete da ruski, da, kad govorimo o ruskim ljudima, zvaničnicima, koji, na primjer, se nalaze na listama Evropske unije, SAD i tako dalje, a oni koji su malo značajniji, ne putuju više državnim i privatnim avionima iznad tih zemalja. Dolaze redovnim linijama. Kod nas. I uopšte po svetu. Jer ne znaju kakva će biti reakcija tih zemalja. A sad zamislite još, mi sada smo negde na daljinu sa nekim i mi smo u nekom savezu. To su besmislene ideje i o tome uopšte ne bi trebalo da... Rusi imaju probleme sa Zapadom, sa Amerikom, sankcije su im uvedene i zbog Srbije i zbog nekih srpskih fantazija da još otežavaju svoju situaciju. Oni samo žele da nam pomognu, a ne da otežavaju i sebi nam. Znate, to je potpuno nerealno i ne treba se baviti tim nerealnim stvarima. Znači, ono što je realno, to je da Srbija objektivno pripada evropskom prostoru i Evropskoj uniji. Da li će i kada će Srbija ući u Evropsku uniju, to je ono što predsednik Vučić traži da se sada izjasnite. U razgovoru s Tuskom on je tražio da nam se konačno kaže. To će teško moći da bude baš precizno, ali ja znam šta on hoće. Znate, u Evropskoj uniji se sada već razmatra pitanje budžeta od 2020. do 2027. Han, kad je došao kao komesar za proširenje, on je rekao za vreme mog mandata neće biti proširenje. I stvarno... Ne Han, nego Juncker. Ja mislim da je Juncker rekao, ali nema veze. Juncker, Han je za proširenje. To je to. Znači, to je to. I to se desilo. Taj mandat ističe 2020. I sprema se novo razlog. No, tamo se budžet donosi na 7 godina. I ako vi u budžetu nemate predviđeno u tih 7 godina... Ako nas ne stave u budžet... Ako te ne stave u budžet, to je veoma teško... To je stvar za nove generacije. To je veoma teško da nešto može dodatno da se uradi. Znači, zato sada treba pritisnuti da se ipak... Jer se vodi odlučna bitka za to. Tako je, da se jednostavno kaže da, eto, o nama se razmatra u tom nekom sedmogodišnjem periodu. To je suština, a ne sada baš da se kaže tačno koja je mesec ili koja godina, to nije na kraju krajeva ni moguće. A opet, s druge strane, nama je velika otežavajuća okolnost ta što jedino u slučaju Srbije se naši pregovori na neki način, odnosno ne na neki način, nego direktno uslovljavaju napretkom u dijalogu sa Prištinom. I evo, mi smo sada imali tu situaciju, formirana ta transportna zajednica. To sam malo pre pričao. Ne znam da ste vi to ovde uopšte pratili. Ta je transportna zajednica koja obuhvata region. Tu je u Trstu sada formirana. I nije određeno još gde će da bude sedište. I onda Beograd ima najviše šansi, ali još nije to presečeno. I sada, kad posle svega, kad sam ja ubedio i ove iz Prištine i ne znam, ove iz Skoplja i sve u redu, sad oni kažu, Evropljani, ne da prihvatite vi prvo energetski deo tog sporazuma sa Prištinom. Nema veze to sa tom temom. I nema veze ni sa berlinskim procesom, ima veze sa dijalogom u Briselu. I eto, vi se sa tim sada suočavate. I onda stvarno imate veliki, ja hvala Bogu ne idem više u Brisel na ove razgovore sa Prištinom, jer sam jedne godine bio 40 puta u Briselu sa Tačijem. Jer ti ne nedostaje Tači. Znaš šta, ja moram da kažem sad jednu eretičku stvar, da bez obzira šta mi mislili o njemu, s njim jedino možda se reše dogovore stvari.
Ovi drugi su svi ili nemaju uticaja ili su toliko ekstremni da s njima ne vredi uopšte i ne bi ni bilo u redu da razgovaram. Oko inicijative Angele Merkel, berlinskog procesa, okupljanja regiona, postoje neke razne ideje, naši tabloidi kažu, Nemci koji su rasturili Jugoslaviju, oni će ih da je obnove. I sad napravit će neki Balkanski savez, ali očigledno radi se o nekoj ideji da te zemlje koje su držane van Evropske unije su pretrpele u tranziciji velike štete i sada treba im pomoći da kad budu spremne za Evropsku uniju uđu kao konsolidovane, samoodržive zemlje koje mogu same sebe da izdržavaju i da ne uđu kao prosjaci, kao loše ekonomije. Imali smo slučaj Rumunije, Bugarske, kad su ušli nespremni u Evropsku uniju. A s druge strane, neki kažu, nas nikad neće tamo primiti, pa utešno je to, prave neki Balkanski savez, eto, da nas drže po strani. To su dve ideje kojima se tumači ta berlinski proces. Pa jeste, posebno to ističu ove naše bivše Jugoslovenske republike i pokrajine. Evo, Hrvatsko su ponudili da bude most između Evropske unije i Zapadnog Balkana. Oni su mislili da iguraju Jugoslaviju, oni su to odbili odlučno, neće u tu priču dobro. Pa i Crna Gora isto, i Kosovo isto ne gleda blagonaklono i tako dalje. A šta, ni Crna Gora neće u tu priču? Pa neće. Jer oni misle da će da i vrate u Jugoslaviju. I Hrvati to misle. Tako je, oni misle da je to sada neka nova forma organizovanja. Minus Slovenija plus Albanija. Ili kao što ti kažeš, ovaj neka predgrupa, odnosno druga liga. Kao one kvalifikacije za Euroligu što mi igramo. U toj varijanti mislim da je to, mislim da je za nas veoma važno da se ipak sačuva taj princip da se ide ka Evropskoj uniji svakom po zasluzi. A ne sada đuture, kako bi naš narod rekao. To znači da sad svi čekamo da ceo region uđe u Evropsku uniju. Od toga nema ništa. Znači treba da se čeka i Albanija i Makedonija. To nije realno. Pa čekaj, evo uzmite sad Kosovo. Ljudi ovdje misle da Kosovo, ja kad tako slušam njihove ove političare u Prištini, zašto ja insistiram na tome da mora budemo korektni prema Grčkoj? Zato što je za Srbiju vitalni nacionalni interes. Da ovih pet zemalja koji nisu priznale Kosovo, a nalaze se u Evropskoj uniji, da ne promene svoj stav. Jer one su garant da Evropska unija ne može da utvrdi jedinstven stav. Evo, Španija rekla, nećemo priznati Kosovo i da ga Srbija prizna. Ne, to je Kipar rekao, ali... Ali zbog Katalonije rekao Španija. Tako je. Oni nama zameraju da smo previše meki. A mi, naravno, nas pritiskaju sa svih strana. Da nismo dovoljno fleksibilni. Da nismo dovoljno fleksibilni. Ali što hoću ja kažem, mi sada iritiramo Grčku time što radimo sa Makedonijom, a Grčka nam je potrebna i moramo da vodimo računa da slučajno ne promene svoj stav. Sve u svemu, mi tu smo veoma važni, veoma smo važni, veoma je važno da znamo da nisu sve zemlje pripremljene da priznaju, na primjer, taj evropski put Kosova, o čemu oni govore, taj takozvani SSP. Kosovo nije potpisalo SSP kao i svi drugi. Znači, a to je preduslova bilo kakve integracije? A znate što, on je potpisao SSP kosovski, je usvojio samo parlament evropski, a ne svaka zemlja, zato što zemlje neće da ratifikuju to. To je samo ekonomski sporazum. Znači, Kosovo ne može da napreduje evropskim integracijama. A pogledajte, Amerikanci koji toliko vole Kosovo, znaš koliki je procenat odbijenih viza? Znaš, kod njih se, kod Amerikanaca i kod drugih zemalja koji imaju vize, gledaš procenat, na primjer, da bi mogao da ti se ukine viza, mora da bude ispod 5, 6, 7, 8% odbijenih viza od onih koji traže. Naš je 17%. I mi nemamo šansi da sada radimo na tome. A Kosovo, 41% odbijenih viza. Ali... Eto, to su njihovi, oni su radili za budućnost Kosova. A uzimaju masovno srpske pasoše, jer im je to način da mogu da... Pa ja neću da odajem te ljude, ali to je tačno. To je tačno. A mi nećemo da odajemo nikoga.
bolje da mi završimo, ko zna šta će nam pasti na pamet. Evo. Do sada je proizvedeno više od 10.000 šporeta Smederevac na drvo, 95 godina tradicije. Ljudi kažu, sprema se novi hladni rat, bez šporeta na drvo. Mi nema šta da tražimo u tim vremenima. Ali, evo, Weiss Light proizvodi LED sijalice, znači ogromna ušteda, industrijska rasveta na reparaciju. I ona je prvi put je kod nas proizvedena sijalica koja ne možete ukrade. I sad ja ne znam da je to... Ne možete ukrade. Ne možete ukrade, kaže. Poštanska štedionica, velika naša banka, domaća, 95 godina tradicije, velike povoljnosti za penzionere, isplaćuju penzije i pre nego što dospe za isplatu. A onda dolazimo do tvog omiljenog crnog hleba, tonus hleba, dijetalni hleb, ruska formula. Iako smo sanjali hleb beli, nova civilizacija nam je dala hleb crni. Sad ne znamo da li imamo neko vino. Imamo najbolja vina od Rubina, autohtona srpska sorta Prokupac. Ivice, to da piješ, to su pili i Stefan Nemanja, i Sveti Sava, pre nego što se zamonašio, i prvovenčani, i car Dušan, i despot Stefan Lazarević, i red je da piju i ovi naši vladari, sadašnji. A kad kažem... A samo da ti još jednu stvar kažem. Ja sam u Savetu bezbednosti, a to je na svaka tri meseca, sad ću u avgustu opet biti. I sada su tema Kosovo i onda japanski ovaj ambasador izneo neko vino sa Kosova, a oni su priznali Kosovo i on jedan, on misli to je nešto sad za nas. Mi ćemo svi da se oduševimo što on izveo kosovsko vino i on kao eto ima vino sa Kosova i tako dalje. I ja uzmem da mu repliciram i kažem da hvala mu što je izneo to vino zato što se zna da su Srbi tu prvi počeli da... Da. Oko Orahovca, to tako je. Velika Hoča, to su najbolje vina. Tako je. I onda kažem da vi niste ni svesni da je car Dušan, znači u 14. veku, imao vinovod 24 km do Prizrena. I sad ovi prevodioci što prevode, kaže vinograd. Jer nisu čuli vinovod, jer to ne postoji. Nigde na svetu. Ne postoji nigde na svetu vinovod. Možda sam objašnjavam posle o čemu se radi tu. A stvarno je bio vinovod. Ali u Srbiji... Rimljani su imali ove akvadukte, mi smo imali vinovod. To je za vodovod. Ja nismo za vinovod. Da, za vinovod. Ali Srbija je velika tajna. Kod nas najbolje uspeva ono što nigde na svetu ne postoji. Za večeras toliko, ovo je bila Ćirilica. Hvala.